Iza lica. Iza muzike. Iza bine. Zavirite sa mnom u Backstage. Belgrade Backstage Pass. Powered by Multimedia Music. Belgrade Backstage Pass, YouTube kanal koji treba da zapratite već danas ako još uvek niste. A kad smo kod našeg današnjeg gosta, ja razmišljam o tome kako da ga najavim, a u pozadini čujem irsku frulicu. I čujem neku irsku muzikicu u pozadini. Bojan Petrović, Irish Stew. Ćao Ljuljo, dobar dan. Znaš kako su neki su rekli, mislim, najveći roker među frulašima i najbolji frulaš među rokerima. Pa da, znaš, to je interesantno. I pošto obično na početku pričamo o početcima i planirali smo danas da pričamo i o tom tvom instrumentu, pošto dobro duše ti pevaš u bendu i radiš razne druge neke stvari u bendu Irish Stew, ali nekako ta frula, frula. Ja kad sam bila mala, tata mi je dao neke onako frulice tu i ja sam to nešto kao pokušavala, ali kao to nije nikad bilo i nešto zanimljivo i sad nešto, uvek si teo da sviraš neku gitaru, neke klavijaturice, nešto da pevaš, ali kao niko iz moje generacije nešto nije rekao, ej, koje sad ću sviram frulu? Kako si ti došao do toga da sviraš frulu? Pa bio je neki splet okolnosti čudan, to je već priča neki ovaj početci benda Irish Stew. Mi smo u tih nekih prvih par meseci i na prvom koncertu imali flautu i devojku koja je svirala flautu. Međutim, ona je izašla iz benda nedugo nakon tog prvog koncerta, a ja sam, eto, s obzirom da je frula irski tradicionalni instrument, da je vrlo jeftina i da je to generalno prvi instrument koji Irci nauče da sviraju, i vrlo je ona lako dostupna je i dobio sam na poklon od rođaka iz Amerike i u to vreme sam počeo da učim i da sviram onako da se zezame. Sad smo mi zakazali naredni koncert, znači drugi koncert, ona odlazi iz benda, mi nemamo instrument. Mi smo tražili zamenu, znači ko će da svira frulu, flautu, ono po Beogradu i nismo našli nikog. Bilo je, ne znam, mesec dana do tog koncerta i ja sam... A ne možeš da nađeš ni druge neke instrumente, instrumentaliste kojih ima gomila, i sad kao da nađeš frulaša, mislim. I bukvalno, da. I ja sam bio sve bolji i bolji u tom rasponu od recimo 3 meseca od prvog do drugog koncerta Irish Stew-a, te 2003. godine. I bilo je kao, pa ništa, ljudi, ajde ja ću da stignem da naučim ceo repertoar do tog koncerta i ja sam uspeo to da uradim i onda je bila ideja da nezavisno što sam ja odsvirao taj koncert, mi dalje nastavimo da tražimo nekog da bih ja mogao samo da pevam, međutim nismo našli nikog i ja sam bio sve bolji i bolji i na kraju nije ni mogo niko bolji da svira, znaš, i kao eto. I sad obožavaš taj instrument, ali to ti nije prvi instrument, to nije prvi tvoj susret sa muzikom, svakako, ili jeste, nije. Kad si bio mali? Kao instrument, da, kao instrument, da kažem da sam ozbiljno počeo da sviram neki instrument, jeste frula. Ja sam kao mali, imao sam, ne znam, 3-4 godine i dobio sam, imao sam razne, ono neke igračke gitare, igračke bubnjeve, ali to nije bilo upotrebljivo. Ja sam za četvrti rođendan, čini mi se, dobio prvu neku klavijaturu, malu, Casio, koje je zapravo... Synthesizer koje je zapravo mogla da se svira. Znaš, mislim, bile su, nisu bile falš note, imala dinamiku. I nisu zvučale ono... Da. Znači, moglo je da se svira lepo, da se proizvodi neka muzika i roditelji su to u stvari provalili da sam ja talentovan, jer sam ja uspevao po sluhu da neke pesme i pesmice koje čujem reprodukujem i odsviram na tim dirkama. I to su bili neki moji muzički početci, to mi je bilo zanimljivo da čujem, ne znam, neku pesmu na televiziji i onda da je kao sviram na... A muzičke škole ništa? Nisam išao u muzičku školu, doduše u početkom osnovne škole je bivši profesor iz moje osnovne škole došao i išao generalnim po školama po celom Beogradu da radi jednu vrstu audicije, jer je pravio hor i zvao se Hor dečaka Beograda.
Hor beogradskih dečaka. Da, da, ali dva, da. I to je trajalo možda par meseci. Ja sam bio izabran da pevam u tom horu, jer mu se dopalo kako pevam. Tu je bilo nas 30-ak, recimo nekoliko iz moje škole i još deca. Znači, to je bio, mislim, prvi, drugi razred, treći, ne mogu da setim tačno. Tako da su to bili neki prvi početci da sam ja u stvari pevao u horu i eto, to je bio neki moj susret sa muzikom. Pesme o Titu? ne, nisam to, nisam mlad, ali nisam ni toliko star. Nisam ni toliko mator, pa ne znam, ja kad sam krenuo u školu, još uvijek su bile Titove slike na zidu i u tom horu su pevali neke takve pesme, da. Ja ne mogu toga da su, ne, bili su neki klasi, ne sećam se stvarno, znam, ali čekaj, eto, šta si slušao, šta je jedan beogradski klinac tvoje generacije slušao u osnovnoj školi, a šta u srednjoj? Ja sam u osnovnu školu krenuo 93. četvrte, pa eto, možeš da zamisliš šta je moglo da se sluša za vreme rata. 90. Mislim, da li si ikada me volio? Da, to je bila još ono light variant. Tek je 12 sati. Da, znači, mislim, u osnovnoj školi generalno tebe muzika ne zanima. Slušaš ono što slušaju svi. Osim ako nemaš starijeg brata, kao što ja nisam imao, ili roditelje koji su navučeni na neku priču. Moji roditelji nisu bili u tom nekom muzičkom fazonu. Mislim, muzika im je bila negde sporedan deo života i slušali su sve i svašta, tako da nije niko ni mogao da me navuče na neku priču. I većina i moje generacije, stvarno svi ti drugari, niko nije imao neki svoj fazon koji u stvari tek dolazi negde u srednjoj školi. Je bilo rokera nekakvih, čoveče, nekih bendova, ništa? Ne, u osnovnoj školi ne. Znaš, a dobro, mislim, a u srednjoj? A u srednjoj je bilo ljudi koji su svirali i da, bilo je rock and roll. Vlada, recimo Banovčanin, moj drug koji je sad frontman The Best Beat-a, Beatles tributa, je moj školski drug iz odeljenja, iz srednje škole. A, pa dobro, znači ne mogu samo ovi matorci da se hvale kako su recimo u petoj gimnaziji imali, pola škole su bili muzičari koji su dan danas deo scene, evo imaš i ti nekoga tu. Pa bilo je, mislim, kažem ti, eto, ali ajde da se vratim na tu osnovnu školu, nešto se to je bio, da sad ne pominjamo, znaš šta je to, 200 na sat, gori more, znaš, od ovih nekih, znaš, bio je Voodoo Popa i bio je, ne znam, Sunshine, znaš, sve ono što si ti mogao da kupiš na ulici sada, da je bio neka vrsta mainstreama, a da nije sad ova druga neka muzika, eto to, Sunshine, Voodoo Popa. Kupovali smo to, poklanjali jedni drugima za rođendan, znaš, kao klinci, kao eto, slušaš. Tako su meni poklonili kasetu Bijelog dugme. Pa da, onda dobiješ, ne znam, dobiješ Doktor Igija i Sunshine i Cecin novi album, znaš, i to je bukvalno bilo tako. Kakav miks, kakav miks. I ti to, eto, kao šta uzmeš pa preslušaš pa kao čuješ, znaš. Što i možda, kako ti se dopala Cecin? Što možda i nije loše sad kad imam neku tu muzičku distancu, mislim da svaki taj ruku na srce izvođač ima dobre pesme. I ja sam tako i negde počeo kasnije da vrednujem muziku na kvalitetnu pesmu. I znaš, ima stvarno, mislim, bez obzira što je to fazon koji nije dopadljiv većini, ima nekih, znaš, ima i Ceca sigurno nekih vrhunskih pesma. Ja sam sigurno da ima. Pogotovo iz tog nekog vremena, jer mislim, ti kad pogledaš, znaš, to su ozbiljne pare koje su se ulagale u to, tako da, znaš, to su neki... Dobro, ne, žena je napravila ozbiljnu karijeru, je sad. Hoću da ti kažem da nije to baš tako kao... Da ne valja ništa. Ovi su super, ovi ne valjaju, ne. I mislim da je greška da se tako gleda, da u svakoj nekoj muzici može da se nađe dobra stvar, makar ona generalno bila A dobro, ali ja smijem da kažem kad pričam o njoj. Da smiješ, ne, naravno, pa ne. Mogu da se okrenem prema kameri i da kažem. Ja ne pričam nisam o njoj pričao kao osobi, nego baš pričao o njenoj muzici. I o muzici. O tim snimcima, pa recimo, kao pa dobiješ Ne, jasno, i u mojoj generaciji se u nekom momentu našao Čorba i Ceca, znaš. Ili uvenući Narcis Beli, pa znaš, i tako te fore, to je nekoliko godina pre tebe. Dok, da. Je bilo, tako da su kombinovali sve i svašta, znaš, i onda su došle te 90, ja sam bilo u srednjoj kad su bile te 200 na sat i te stvari neke, tako da nekako se to izmiksalo, ali i onda kako ti iz toga izađeš da
dođeš do irske muzike, gde si ti prvi put susreo sa tim i rekao sebi, je kao, ovo je meni strava, hoću ovim da se bavim. Čekaj, kako je došlo do toga uopšte? Da jedan mali Beograđanin koji nema istančan muzički ukus u tom smislu dođe i kaže, ja sad volim irsku muziku. Pa ja sam prvo, da kažem, imao taj neki, da kažem, kao muzika se sluša, leto, ono što dobiješ, ono što ti se servira, pa ti od toga izaberi nešto šta ti se sviđa. Ovaj, i mene muzika nije puno ni zanimala, jer sam ja već u drugom osnovne počeo da treniram fudbal i fudbalom se bavio do kraja srednje škole, znači ja sam profesionalno igrao fudbal 10 godina. I to je to je bila u kom neka klubu? Pa prvo počeo sam u to je bio Železničar ovde Bara Venecija dole kod Mostara. Jer su oni bili jedini klub u Beogradu koji je primao decu mlađu od 10 godina. I sad ja nisam mogao zbog nekih, znaš, zdravstvenih razloga da bi dobio te registracije i propusnice da profesionalno se baviš nekim sportom. Ti moraš da prođeš određene lekarske preglede i postala je neka uredba da, ne znam, deca mlađe od 10 godina ne mogu da igraju profesionalne takmičarske utakmice, ali sam ja recimo kod tog čuvenog trenera Pike Živkovića dobio dozvolu da mogu da treniram sa njima i ja sam trenirao sa njima godinu dve, dok nisam napunio 10 godina, onda otišao u Radnički s Novog Beograda, pošto sam ja inače dete iz bloka sa Novog Beograda. I tamo... I tebe vole blokovi. Da. I onda kao lokalno, znaš, kao naravno kao pat, kao Radnički, Novi Beograd. A kasnije sam prešao u FK Zemun, inače zato što su mi roditelji rođeni Zemunci, tako da mi je i to bio neki domaći klub, jel? Domaći, komšijski sad, da. U tom trenutku. I ja sam negde, i moja ideja je bila da ja budem fudbaler, u stvari. To je bila neka moja želja. Bio sam ja odličan đak i škola je bila kao ajde neka backup. Zato i nisi bio na kraju dobar fudbaler. Da, backup varijanta. I onda dođe tu negde 17. 18. godina gde se ti lomiš, da li ćeš... Ja, čekaj, ste tvoje generacije, to mi je palo na pamet, ste tvoje generacije koji su fudbaleri postali baš face i ušli u reprezentaciju i ne znam ja, da su ti možda bili i drugari neki? Pa, gotovo niko, i to je razlog zbog koga sam ja i prestao da se bavim fudbalom. Aha, znači tvoja generacija je ono. A nije moja generacija, sve i moja generacija i generacije oko moje, prvo igralo je puno tatinih sinova, igralo je puno... Pa i dan danas igra puno tatinih sinova. Igralo je puno sinova sponzora klubova, i tako dalje, morao si da budeš baš vrhunski igrač i da imaš sreće da isplivaš, da napraviš tu neku veliku internacionalnu karijeru, a u suprotnom si mogao u najboljem slučaju da ostaneš negde u prvoj ligi, ili da te šalju na pozajmice drugu, treću, tako. Mnogi drugovi moji su nastavili, uradili to i nisu baš najsrećnije prošli. Ali ima nekoliko ljudi, recimo iz moje generacije u Partizanu igrao Lola Smiljanić, Vlada Volkov je igrao, sad se vratio, bio nedavno u Partizan, sa njim sam trenirao godinama u Radničkom, generaciju mlađu od mene, ali isto jedno vreme smo igrali zajedno u Radničkom, Filip Đorđević, on je igrao u Francuskoj. Tako da, a gde si ti sebe zamišljao tada u to vreme? Šta je bilo tada ono malo nekom futbaleru iz blokova, kao, hoću da igram u Manchester Unitedu. bio i ostao najveći i dan danas navijaš za Manchester. Da. Celtic je bio jedno vreme, da kažem, interesantan i volim Celtic i prati tu neku, da kažem, priču što se tiče irske muzike, da, ali mi je nekako, ne znam, fudbalski gledano. A ništa Španci ove? Ne. Ništa ono Barcelona? Moj sestrić ima sve, Barcelona, posteljinu Barcelona, dresove Barcelona, ranac Barcelona, sve. Ne znam, Španci su se uvek bili sinonim za valjanje po terenu, Italijani su igrali onaj fudbal na 0-0 pa da daju jedan gol, a nekako engleski fudbal, pogotovo tih 90-ih godina, je bio nekako muški fudbal pravi, ne znam. Većina jeste volela moje generacije englesku ligu, znaš. Sad se to malo promenilo, sad je to dosta slično, ali u to vreme je postojao taj, znaš. Ali pratiš i dan danas sve full gledaš ili si ono ko znam nego više? Ne, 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 ne,
Ne, pravo da ti kažem, ovo i sve manje, tada sam naravno pratio, ali me to i zanimalo, a sad ne bi mogo ni nešto ti kažem niko. Pratim reprezentaciju, znaš, išao sam na utakmice kao kad igra Srbija, ja odem da gledam ovaj nacionalni tim. Znači sutra svog sina nećeš sam. Ovaj da maltretiraš da ide da gleda utakmice s tobom. Znaš šta, ako bude hceo ja ću da ga vodim, ako ne bude... Znaš šta mene sad zanima, do duše, ja sam bila atletičarka, meni su fudbaleri bili nekako uvek antipatični zato što su oni uvek dobijali, znaš, cela moja generacija fudbalera u Zvezdi su neke face i neki likovi koji tamo nešto voze neka kola i ne znam ja šta, razumeš, a mi atletičari jadni, ono, mora se sklanjamo sa staze, mora se sklanjamo odavde, odande i na kraju nikad niko ništa ne zaradi. Zato ih nismo nešto mnogo voleli, nekako sam drugačije gledala na taj svet, ali je činjenica da u određenim godinama sport bilo koji, pa i fudbal, utiče na razvoj osobe koja je u toj situaciji. Šta je tebi značilo to što si bio u nekakvim timovima i što si trenirao? Ne samo fizički, nije to jedini benefit od toga. Meni prvo bude smešta, znaš, kad naši ljudi kažu, a nije, pošto vojni rok je recimo ukinut, ja nisam išao u vojsku, a znaš, kada je naši ovi kažu, a nije išao u vojsku, on je ono, mekušac, znaš. A ja sam trenirao fudbal 10 godina, ono, znaš, ti kad imaš pripreme letnju sezonu, pred sezonu imaš 4 treninga dnevno na pripremama, znaš, ja sam bio vojnik mnogo duže od 6 meseci vojnog roka, tako da to definitivno očvrsne u ono, psihološkom smislu, a mislim da je dobra životna škola, pogotovo ekipni sport, gde ti naučiš šta je timski duh, šta je timski rad, šta je kolektivni cilj, i to te bez obzira da li ćeš ti postati, to je moj neki savet mladim ljudima, znaš, bez obzira da li ćeš ti da postaneš neki igrač i da li želiš da se profesionalno baviš tim ili ne, pokušaj da treniraš neki sport, ako si iole talentovan za neki sport, 2-3 godine. I jer to te pripremi stvarno mentalno za život, kakav je odnos i prema konkurenciji, sutra ćeš raditi neki drugi posao, pa ćeš imati neke kolege sa kojima treba da se slažeš, pa će tu biti neka podela poslova. A i način poslova. Na koji rešavaš određene stvari u samom sportu, kako završavaš ovakve ili onakve treninge, kako završavaš ovu ili onu utakmicu, u mom slučaju trku, ti neki momenti su... I neke elementarne stvari, dođeš sa, ne znam, prljavim kopačkama na trening, kući. Zakasniš na trening, kući. A ste vi imali ono, ko što smo i mi imali, ti recimo si imao redovne, naravno, lekarske preglede i zubarske preglede, ne možeš da dobiješ dozvolu da se takmičiš ako imaš više od 2 ovolitska karije, stvarno si sitna, razumeš? A bilo je to, da. I onda dobiješ naviku da ideš redovno kod zubara, da ideš redovno da proveravaš to je zdravstveno stanje, da nekako vodiš računa o sebi, u krajnjoj liniji. Sa tim nije bilo šale i to je jednom u 6 meseci, ako se dobro sećam, je bio taj lekarski pregled i stvarno bilo je slučajeva, ali ne daj Bože, ono, naš mladog čoveka kad strefi infarkt, ne daj Bože ili tako nešto, tu nema pomoći, znaš, mladi ljudi, što je srce jače, to je srčani udar jači. Jeste. Ali ne sjećam se da je bilo nekih takvih slučajeva, a upravo ti lekarski pregledi su tu da preduprede takav neki scenarij. I i sutra, pošto imaš sina, hoćeš ti da navijaš za to da on bilo šta trenira, ne mora da bude baš fudbal, ili ćeš bukvalno samo da pustiš i kažeš ok, kao ako ti izabereš nešto, izabereš. Pa ja nekako verovatno ću primeniti taj model svojih roditelja koji su onako bili vrlo nenametljivi. Daju ti mogućnost pa ti izabereš. Da, apsolutno, tako da, ali eto, to ostaje taj neki savet, znači u vidu preporuke, jel? To je sad trending reč, kao nije obavezno, ali je preporučeno. Tako da će dobiti od mene preporuku i za recimo... Krizni štab, porodice Petrović je odlučio. Da se bavi nekim ekipnim sportom, da bi osetio malo kako to funkcioniše, ako ga... A što ekipni, pa nije i atletika toliko loša, ajde sad. Pa nije, ne, ali... Nemoj ti, molim, te pustiti se to. Svašta smo i mi naučili. Ne, drugačije je samo zbog tog... Dobro, ti opet treniraš sa nekim ljudima, tako da... Ali u smislu tog nekog timskog rada... Možda trčiš štafetu i to je ekipni rad.
Ja sam to čuo što Feta, to mi je najekipniji, imali smo jeste, kupove jeste, gde se sve računa, pa onda navijaš naravno za drugare. Slažem se, ima i toga, ali dobro. Nemoj tako, molim te, pusti. Dakle, preporuka ekipnim, pa ako vas baš ne zanima neki ekipni, onda može i individualni. A čekaj, a futbol danas u Srbiji? I tako, sljedeće pitanje, jel se? Ne pratim toliko da gledam Partizan i Zvezdu kao evropske utakmice, da pokušavam da ispratim. Ne hoću, navijao sam nekada kad mi je futbol bio interesantan domaći, navijao sam za Zvezdu. A sad, možemo da nastavimo emisiju. A sad kažem, navijam i za Zvezdu i za Partizan kad igraju te evropske utakmice i volim da gledam reprezentaciju i onda si nekih 17-18 godina napunio i rekao sebi šta sad ja s tim da radim, šta ja sa svojim fudbalom da radim, da li ja da budem fudbaler i da se mučim i da razmišljam po nekim treći ligaškim klubovima u inostranstvu, gde sam, šta sam, ili da budem nešto drugo. Da, ja sam imao bukvalno zbog gomile tih, da kažem, nepravdi u fudbalskim klubovima, ja sam imao hronične glavobolje nekoliko meseci. I išao sam na snimanja glave i tako dalje, ono magnetne, ono sve i dalje, i bili su kao, pa zdrav si potpuno, ništa nemaš na mozgu, hvala Bogu i to. I onda me pošalju kod nekog dečijeg kao psihologa. Sećam se da sam išao tu na neke dve, tri seanse gde smo došli do zaključka da je ta hronična glavobolja prouzrokovana nepravdom. Jer sam se ja sa tim pritiskom da tako... Borio na taj način. Borio tebi na taj stres način, izašao na taj način. Jer da. Je to bila ne fair konkurencija gde ti vidiš da ti je recimo tim loš, a u tom timu igra neko za koga su svi svesni da ne treba da igra, ali on mora da igra i tako dalje, i tu ceo, da kažem, ceo timski duh u tom trenutku pada u vodu, i ti vidiš da neki ljudi imaju otvoren put samo zbog toga što znaju nekog, a ne zato što znaju nešto. I to, koga znaš, a ne šta mislim znaš. Mislim da si u pravim godinama naučio da se to dešava ne samo u sportu, nego se dešava pa jeste, na se u svim segmentima života. To je recimo, kažem, iz tog razloga je dobra škola, znaš, životna. Jer posle, i u mnogim drugim segmentima života ti skapiraš da to... Ali umeš to odmah da prepoznaš i jasno ti je kako da ga rešiš. Da, jesi naučio to kako da rešiš te stvari. Pa sa samim sobom, jer ne možeš ti da utičeš na to vrlo često. Pa eto, ja sam, fudbal sam rešio tako što sam skapirao da to nije za mene, možda da ne bih ulazio dalje u neke dubioze, i da je nekako sigurnija stvar da se bavim nekom drugom profesijom i za koju sam se kao i školovao, i da probam dalje sa tom školom. A onda se paralelno pojavi i muzika i tako. I kako ti se pojavila ta muzika, ti i Irci tvoji? Kako su se pojavili? Mislim, možda, evo, pitala sam te malo pre, kako se onda tu negde, da li umeđu vremenu ili posle toga, stvorila ta baš ljubav prema irskoj muzici? Jer nije to baš ovde kod nas, mislim, mi osim Kelta, ovih naših, nemamo i vas, nema baš mnogo bendova, pogotovo tada, kad si ti počinio to da radiš. Mislim, jel postojao i jedan bend osim Ortodoks Kelca koji se bavio tom muzikom ovde? Tada nije, pa to duše znači, pre Irish Two je bio bend, jedan bend koji se zvao Tir na nog, koji je svirao jedno vreme, ali nažalost nije dugo potrajao, iako imao onako solidan potencijal, ali da, tada samo Ortodoks Kelci. A ja sam za irsku muziku saznao tu negde, znači to je bio neki kraj 90-ih i negde kraj moje osnovne škole, tako, kopajući po moru nečega, mi se ta muzika dopala i tu sam čuo i Ortodoks Kelci i još nekoliko irskih bendova. Ja sam inače za Ortodoks Kelce mislio da su stranci. Znaš, jer prosto, to je već bilo ono vreme MP3-a, pa dobiješ CD sa 300 pesama i tu imaš svašta. I onda mene to zanimalo, kao uzmemo, razmenimo te neke diskove, mi smo MP3 generacija, znaš. Da, da, da.
I onda tu preslušavaš. Ja sam mislio kao, aha, da meni su kao, ovo mi je super, ali ja mislio, znaš, sad ti bendovi, Pogues-i su bili, ovi sa Vinam pliste. Da, Pogues-i su bili, ne znam, kao Orthodox Celts, i ja čujem, ne znam, neku emisiju, slušam na televiziji, i kao, i sa nama je, ne znam, pevač Orthodox Celts-a, i čovjek počeo da priča na srpskom, i ja kao, znaš, sjajno, kao čovjek, znaš, ili kao moguće. I ništa, ja sam posle i otišao na koncert i tako dalje i ušao u celu priču. Ispostavilo se da imam i neke drugari iz osnovne škole koji bi išli na to, i tako smo zavoleli celu tu priču, i onda vrlo brzo upoznaš, to je sve dešava pre Irish Stew-a, znači neku godinu pre, upoznaš ljude iz takozvanog keltskog društva u Beogradu. Mi smo u to vreme, znači to početak 2000-ih, imali formalno registrovano udruženje građana koje se bavi afirmacijom irske i keltske kulture i muzike u Srbiji. Ja to uopšte nisam znao. Da, i boga mi, tu je, slagaću te sad, ali bilo je stotinak članova registrovanih koji su plaćali članarinu i družili se i kao išli na koncerte zajedno i razne neke događaje, a možda zamisliš koliko je tu bilo ljudi i sa strane koji su i tu sam ušao, u stvari otkrio ceo taj svet, i gomila još nekih drugih, kažem, Pogues-i su bili neki kao najveći i najpoznatiji, pa nekako prvo dođeš do njih, i Orthodox Celts-i zato što su domaći, iako meni nisu delovali domaće kad sam prvi put čuo, a onda otkriješ za Sea Asset drugih bendova koji se time bavaju. I onda napraviš svoj bend. Da. Napraviš svoj bend Irish Stew. I ja sam, to pomenuo sam ti, to keltsko društvo, jer sam ja Nešu, gitaristu benda, upoznao upravo u tom keltskom društvu, i on isto trenuo fudbal, bio ranije, pa smo ti tu imali neke zanimljive. Se našli na toliko nivoe. I sad, nije nama ideja bila da mi pravimo bend, znaš. Nama je ideja bila, on je rekao meni, ja sam počeo nešto kao da učim da sviram gitaru, i jel kao ti znaš nešto da sviraš? Ja rekao, nemam pojma, a rekao, znam da pevam, mislim, pevao sam u horu, imam kao sluha, tako su mi rekli, sjajno. Profesor, pevao sam u horu dečaka Beograda, i onda je bilo kao, ajde da se mi družimo, pa kao možda da okupimo neku ekipu da mi sviramo kući, jer nam je to kao zabavno, znaš, bukvalno. Pa, dobro. I kao dobar nam je trip, dobar nam je fora, kao sednemo sedeljka, popijemo piće, zezamo se, pričamo malo i sviramo. I krenuli smo, ajde kao on i ja da sviramo, i bio je jedan njegov drugar harmonikaš koji je tu nešto bio kratko, pa otišao, uglavnom da ti ne dužim, skupili smo mi tu neku prvu ekipu, koja nije bila, uopšte nije cilj bio koncert. A kako ste je skupili, zato se i zove Stew, jel? Pa, da. Praktično. Imam i tu priču kako smo dobili ime. Mislim, znam šta je, ali da, Stew, da. Nije to sporno, nego kažem, vi ste tako nekako to zbučkali. I mi smo to svirali smo kući, bukvalno to kao svakih par dana nađemo se, pa kao ajde spremimo ovih kao 5-6 pesama, pa ajde kao ja sam skinuo akorde, pa pravimo neki aranžman, pa nam kao to zabavno kao kako zvuči kući. I onda su tu počeli da dolaze neki drugari, znaš, kao jedan dovede ovog drugara, ovog, pa se tu skupi, znaš, 5, 6, 7, 8, 10 ljudi, napravimo mi kućnu žurku, svirajući, i onda oni u fazonu, pa čekaj, kao, što vi ne biste kao napravili koncert negde, kao javno? I mi kao, pa znaš, nismo razmišljali o tome, ali kao, ajde, ako budemo imali dovoljno pesama, tu i tamo nama, naravno, pomaže cela ta ekipa keltskog društva u tom smislu, ti imaš sad ozbiljnu fan bazu ljudi te muzike, pa da, koji će podržati svakoga i bilo šta. Pogotovo što ga nije bilo dovoljno, tako da, je, jasno. Da. Koji su izgurali, da kažem, i Orthodox Celts kao bend u ono vreme, znači 90-ih, su oni bili tu, i svakoga ko se bavio, da li plesom, muzikom, ne znam, nekom istorijom, uvek su se trudili da tu budu prisutni. I onda Marko Scott, nije Scott, mislim karakterno, nego Scott kao Škot na engleskom, Marko Škot koji je bio predsednik tog udruženja, kaže, ajde, ja imam tu neke, kao znam neke ljude, kao ja ću da pokušam kao da dobijemo neki termin i da kao svirate koncert.
I koncert se desio 2003. godine u julu u klubu Fest. A gde drugde? Da, prvi koncert i, mislim, prošao je jako dobro, s obzirom da je prvi koncert benda za koga niko ne zna, znači bilo je... Jesu među vremenu onda smislili to ime koje ste smislili ili... Bilo je 150-200 ljudi u Festu, što je kao super. Strava, to je i dan danas dobra stvar. Ime smo smislili nešto ranije, zato što Fest zapravo je bio prvi koncert, a mi smo imali prvi naš javni nastup, da tako kažem, je bio radijski nastup, jer se mesec dana pre tog koncerta, bukvalno ispred studija na probi, nam se pojavi čovek, ono, maltene iz žbuna iskočio, malo stariji od nas, mi smo recimo bili kraj srednje škola, on je bio možda prva godina fakulteta, Strahinja Kolašinac, koji je dečko iz Obrenovca, koji je tada na radio Obrenovcu imao svoju emisiju koja se bavila irskom muzikom. I on nam ispriča kao, ja sam Strahinja, ovo, ono, meni je super, jel biste vi mogli da dođete da odsvirate kod mene na radio akustično u emisiji, znaš, i mi kao, čovjek došao, zove nas, mislim, kao daj, totalno je bio taj neki ono community fazon, znaš, ono druženje, da, i kao da izguramo tu priču, i kao naravno, a nismo imali ime tad, i onda smo, bukvalno to Irish Tue smišljeno na brzinu, demokratskim glasanjem, ali pošto nas je bilo šest, uvek je bilo kao ti izbaciš jedno ime i onda glasamo za ili protiv. Ste ga organizovali. I nije ni jedno ime bilo da su četiri imena za, da su četiri člana benda za, i nismo, od 30 imena su sva otpala. I onda kao dobro. Čekaj, ali vi ste imali 30 varijanti za ime benda, pa ja ne bih mogla sad da se setim pet. Pa svako je dao neku ideju, onda smo za sve te ideje glasali i onda niko nije uspeo, ničija ideja nije prošla. I onda kao, čekaj, da ova demokratija ne funkcioniše. I onda je bilo nešto na trku, na frku, je moj ćale bukvalno lupio Irish Tue kao to irsko tradicionalno jelo. Eto, i onda smo bili u fazonu, valjda ako nije niko od nas dao predlog, onda nema sujete, kao dao je neko sa strane, i onda eto, kao to je, može. Ali ste dodali? Dodali smo kasnije ovo Sindidun, što je kao, Sindidun je keltsko ime za Beograd. Jasno. Što bi bilo kao, da kažem, irski gulaš na beogradski način, ili Irish Tue. A beogradski je... Može da bude i kao titula, znaš, ono, Irish Tue. Of Sindidun. Sindidunski. I dobro, ali super ste prošli, znači taj fest vas je negde već je napravio od vas nekakvo ime, jel? U to vreme je generalno, mislim, više ljudi bilo na koncertima, ne samo našim, nego svuda. I taj, recimo, već drugi koncert je opet bio u Festu, jer kao dobro smo prošli, dogovorili smo kao za 3 meseca sledeći datum, i tu se već tražila karta više. A mi smo bili demo band, znači to je band koji svira obrade, jel? I mi smo prodali, recimo, mislim, ne znam, ali bilo je tu, znači ne znam koliko je sad kapacitet Festa, koliko se razlikava u ono i današnje vreme, ali recimo... 350, recimo, 400 maksimalno, kad se sve izbaci napolje. Bilo je uglavnom jako puno ljudi, pa sad, da li je bilo rasprodato ili ne, ne mogu ni da se setim, nije nam to bilo ni bitno. Bilo nam je bitno da sviramo i da nam bude super zezanje. I onda smo svirali na tim raznim gimnazijskim svirkama. Pokušali se, gde god nas je neko zvao, a zvali su nas, mi smo, ajde, samo da se svira. Dobro, i tad ste svirali... irske tradicionalne pesme. I tako je onda došlo do toga da sad vi radite svoju muziku, koja opet se na neki način oslanja na to. Mislim, to je vrlo... pipav moment koji mogu u nekom momentu da pričam s njim sa ekipom iz Ortodoks Kelce, jer kao ti radiš nešto što se oslanja na nečiju tradicionalnu muziku, a opet treba da je tvoje. Gde se tu traži taj međuprostor za autorsku muziku u irskoj muzici? Pa dobro, nije, pazi, mi smo tu irsku muziku eto svirali jer nam je bila interesantna i volili smo. Pojavila se neka potreba, znači to nije bio plan, nije nam niko rekao vi biste
znaš, trebalo, sad, da radite autorsku, trebalo bi da radite ovaj, autorsku, da. Nego je, eto, meni je nešto došlo tako da je, mi je zanimljivo da napravim ovaj, neku pesmu koja nema još uvek, znaš, je bukvalno to. Znaš, to neko naivno, ovaj, naivni doživljaj muzike uopšte nije loš, jer ti što manje stvari znaš, zapravo. Jednostavnije ti je, jednostavnije je bolje. Ti si potpuno rasterećen, a samim tim si potpuno fokusiran na ono što je najvažnije da uradiš. I ovaj, što kažu ljudi, ono, svirajte koncert kao da vam je poslednji, ne, ja verujem da treba svirati koncert kao da ti je prvi, jer taj prvi ti tu ne znaš ništa i znaš samo da hoćeš da razvališ i da je to strava. I da imaš onaj osjećaj, a ja sam na koncertu. To je najbitnija stvar. I to u stvari dovoljno, zato smo mi na tim nekim demo festivalima pokupili ovaj, sve nagrade publike, i ako smo bili objektivno polusvirači, iako je objektivno bilo ovaj, mnogo boljih bendova svirački, znaš, tehnički. Jasne, jasne. Ali ta energija i to što smo mi imali tu neku, to neko neznanje, ali želja i entuzijazam i iskren odnos da se sa tim ljudima dobro zezamo, to je publika prepoznala. I tako smo krenuli. E, posle dođe trenutak kad, naravno, moraš da se uozbiljiš u tom smislu da ne možeš, znaš, sve vreme baš da tako ovaj... Dobro, to jeste, ali taj moment tvoj gde si rešio da napišeš pesmu i kako, mislim, znači ti pišeš pesme i uglavnom pišeš sam, da, 95% pesme. I tako si ti rešio da napišeš nešto što nigde ne postoji drugde. I kao, kako si napisao pesmu? Kako ide kod tebe proces? Kako je išao tad i kako ide sad proces? Je li to krene od nekakve muzike, prvo, ideje ili samo... Prvo krene iz dosade da ti je dosadno da više sviraš nešto tuđe. Dobro, ali kao... Pa kao, ajde nešto sad, ajde sad kao nešto novo. I onda to novo je tvoje. E, ajde sad, kako si ti napisao prvi tekst, recimo? Joj, ne znam. Ne mogu da se setim. Mislim, pazi. Je li prva muzika ili tekst idu kod tebe ili kako? Kod mene je obično išlo paralelno tada. Mm-hmm. Znači sve nešto kao napravi se. Ja sam tad usput naučio i da sviram gitaru. Ovaj, u tom nekom periodu kao osnovne neke akorde. Znao sam i ono na klavijaturi, tako da mogao sam da pravim tu neku akordsku, ono, progresiju i da sklapam harmonije i da u drugim pesmama koje slušam prepoznajem harmonske obrte, da. Što mi je nekako, eto, bio neki dobar alat, i onda kad čujem neki akord, kao, aha, znači posle ovog akorda, a vidiš, kao, iz F možeš u G mol, jo, što je to dobra fora, kao, daj sad ću ja u svoju pesmu, moram da iskoristim tu foru, znaš. Ja nemam pojma, valjda, zato što ja sam i ko klinac voleo da slažem ono Lego kocke, i onda dobiješ onaj Lego set, sklopiš ga i onda ga totalno razjebeš i kreneš da vidiš šta sve od toga može da se napravi. Eto, tako sam počeo i pesme da pišem, jer kao, ok, ajde sad da demontiramo ovu pesmu. Ovu Lego kocku, ajde da stavimo ovde. I da ja sad krenem da vidim, aha, to su te harmonije, znači kreneš odavde, možeš da ideš u ovaj akord, možeš u ovaj, ali ne, on ne zvuči dobro, znaš, i bukvalno sam se igrao. I koja je ta prva pesma koju ste objavili da je tvoje? Autorska. Mi smo već na tom, čini mi se, drugom koncertu u Festu imali dve naše pesme. Jedna je bila Running from the Destiny, koja se našla na prvom albumu o bombardovanju, NATO bombardovanju Beograda. I druga pesma koja je bila jedan od hitova na prvom albumu, Stout, ono, kao, kako volimo da pijemo crno pivo, ono, krajnje naivna, ali je bilo, eto, zanimljivo. Kažem ti, krenula je spontano i eto sada pišem prvo muziku. To mi je nekako, uvek imam pesmu, atmosferu u glavi, imam tok pesme i aranžman, a onda tekst uklapam na kraju, jer atmosfera muzike mi govori, ona nekako mi kaže o čemu ta pesma treba da govori, i ja onda tako uklapam neki tekst. I kako su prihvatili ljudi te vaše pesme za početak?
ono, kao, e, aha, kao. Paziš, I ti Irci vaši ovo, iz udruženja, kako su oni sad prihvatili vaše irske pesme? Pazi, to je bilo vreme, ne da ja sad ne, pričam nešto da smo mi bili super u to vreme. Svim bendovima u to vreme bilo dosta bolje. Dosta bolje. I to nije tajna i treba da se kaže da je tad postojala ovaj scena koja je, prosto je publika bila takva da ih je mnogo više zanimalo da idu na koncerte kogod da svira, a mi smo opet pogotovo imali tu neku ono, hardcore ovaj, ekipu. Ljudi su, znači ti snimiš, mi smo snimili neku pesmu kući kao akustično na probi i dali je jednom drugaru i on je poslao svima, ono ne znam, na mail i sledeći koncert svi znaju da pevaju tu pesmu. A nema šta, ono ti sad snimiš, moliš nekog da posluša tu pesmu, znaš, stavljaš ono Facebook reklame da bi neko došao do tvoje pesme da bi ne znam kliknuo na nju. Ne, ovde su i da ljudi... I dalje ne zna, nego je da, preslušao možda malo i to je to. Ovde su ljudi želeli da je čuju, da je šeruju fizički sa drugima i, ovaj, i prosto je ljude to zanimalo, bilo im je važno, znaš. I, a čisto na konto toga, jel kažu neki ljudi da je kao kvalitet, nema kvaliteta, pa ne. Ni ono nije bio, bio je loš snimak, znaš, i sve, i kao, i bootleg, znaš. Ali kao svi su znali, mi smo, znači bio taj koncert u Festu, pa smo svirali još neke te gimnazijske svirke, 2004. godine upoznajemo mi Dragančeta, jer nam Marko Scott kaže, ima tu ovaj, jedan dečko koji je kao super, koji je sarađivao i sa Tir na nogom i zna puno toga i kao evo mogli bi sa njim možda neki probate veći koncert kao da nije više u kao Festu i mi se upoznamo s Dragančetom ovaj, i kao organizujemo koncert u Domu omladine u tadašnjem u klubu Domu omladine tadašnjem St. Jamesu bio je mart 2004. Mi smo sad slagaću te ali tu je bilo prodato 400 i nešto karata da je meni Draganče i izlazi i kaže Boki, mi stvarno više ne možemo da pustimo ljudi jer kao bezbednosno je pitanje, ali kao ono, prošli smo ozbiljno dobro kao. Mislim i kao okej, okay, šta ja znam šta je dobro, šta nije dobro, treći mi koncert, razumeš, meni je to kao sve. Kako si ti uleteo, znači klizeći na scenu. I, ovaj, i kao super, znaš, onda smo mi videli da tu su čak se zaradile neke pare od toga. Of, ono, a to tek. Mislim, ne, Bog zna kakve, ali smo onda videli da kao tu nešto, znaš, kao bi možda bi, možda bi taj sistem mogao da bude samoodrživ, znaš. I možda je u to vreme i mogao, da. To... I šta mi, vidiš, vratit ćemo se tu još na neke priče, ali kad već pominjemo taj moment kako je tad to nešto moglo, sad već koliko godina, deceniju ne može. Ne može definitivno, drugačije se funkcioniše. Zašto ti misliš da ne funkcioniše to tako više? Pa činjenica da se promenilo vreme generalno i način života, ako me pitaš vezano za scenu sada u odnosu na... Pa da, da, to. Zašto su tad ljudi išli na koncerte u toj meri? Zašto ih je zanimalo da čuju nečije pesme? Zašto ih sad ne zanima i da odu na koncert da čuju nešto novo, nego uglavnom samo ako je provereni izvođač? Pa ima puno problema u svakom segmentu muzičkog biznisa. Da. Ali mislim da je suština, to jest ono, glavna stvar koja je problem, je bukvalno to što je prošlo vreme, a mi smo od 2020. do evo 20 godina kasnije propustili da napravimo barem dve nove generacije bendova koje će biti nosilac scene. Znaš, jer nije normalno, pazi, ja kad sam recimo imao 15 godina i moje društvo i sad ja kad gledam Macu Celtika, koji je bio faca sa 30 godina u punoj snazi. Danas je faca. Jeste, meni. Imao sam drugare koji su se ložili na, ne znam, Kojota, Goluba, to je bila ekipa koja je imala 25-30 godina i dečaku od 15-20 godina, role model mora da bude neko ko je malo stariji od njega. Ne može sada... Role model da bude klincu Aca Celtic koji ima toliko godina, da. U koga ja mnogo volim, i Golub, i Kojot, i cela ta garnitura, oni su sad legende i veliki izvođači, ali ne mogu oni da budu uzor klincu od 15 godina. To nije normalno, to je patologija. Znaš,
trebalo je da se desi, zašto se to nije desilo, možemo da pričamo. Trebalo je da se desi smena generacija, da veliki izvođači nastave. Dobro, zašto da se nije desila smena generacije? A da recimo 2005. 10. dobijemo novu scenu naš 90-ih smo imali recimo ne znam desetak, 20 bendova. Oni su makom, oni i dan danas sviraju. Oni treba i dan danas da sviraju. I da li oni su i dan danas nosioci scene? E to, da su živi i zdravi ono, još 100 godina, što bi rekao Bajaga. Još godina 100. Ali ne mogu oni da budu nosioci scene, a scena ne postoji, ja mislim, zato što nema mladih ljudi koje to zanima. A mlade ljude to ne zanima, zato što nemaju svoje mlade uzore koji će da ih pokrenu na to. Imaju, oni su potpuno drugim svetovima i žanrovima. Da, ali ta neka ekipa u drugoj muzici je uradila stvar koju je trebalo da uradi, znaš. Iako... Ne znam, a dobro, gde smo se onda zeznuli? Mislim, šta je bio taj... moment, gde je bio taj moment gde su prosto nakon tih generacija i nakon tih stavljanja tih bendova koje dan danas gledamo kao nosioce scene, gde se desio taj ono problem? Pa ne, na šta, odgovornost verovatno leži u svima nama pomalo. Ja bih rekao da je možda najveća odgovornost naš krajem 90-ih kad je skinut odnosno 2000-te kad je skinut Milošević i kad je bio 5. oktobar, tad je ta nekako scena i spletom srećnih okolnosti isplivala, jer daš, rokeri 90-ih su bili iskorišćeni... Nisu samo okolnosti, pa dobro, da, okolnosti su, u tom smislu da iskorišćeni su. Bili su iskorišćeni kao mehanizam da se skine Milošević i tu je, mislim, to ja sam mlad da izašao sam 5. oktobra na ulice, kasnije sa roditeljima, bio sam 7. i 8. razred, znaš. Ja sam izašao, Boga mi je sve transparentno. Ali hoću ti kažem, sad možda je glupo da ja pričam o tom periodu, ali... čuo sam više priča od ljudi sa različitih od aktera, strana, da. Da je tu bilo para, zapravo da je ta scena debelo finansirana iz inostranstva i mi smo igrom slučaja, znači imali smo kvalitetne bendove, imali smo ko će to da finansira, imali smo publiku koja to podržava i dobili smo scenu. 2000. godine, a onda posle nismo imali finansijera, nismo imali finansijera, ali smo imali poziciju da možda mi sami organizujemo da nastavimo da to funkcioniše. Možda je najveća odgovornost na menadžerima, organizatorima, vlasnicima diskografskih kuća iz tog vremena, koji su po mom mišljenju imali najveću moć u svojim rukama da od te scene da tu scenu zapravo zadrže i da naprave pravu tu neku smenu generacija. I da dovedu neke nove ljude koji će da se bavi. Zašto se to nije desilo je možda bolje pitanje za njih nego za mene. Dobro, ja gledam, pitam iz tvojeg ugla kako to tebi izgleda. Ali ja mislim da je moralo da se desi. Jer onako kako ja to vidim je da je 2000. godine taj neki naš rock'n'roll vagon se otkačio od tog voza i on 20 godina po inerciji dalje ide i samo je pitanje kad će da se zustavi, znaš. Pa ne, to ti vagončići to tako ide tu do svuda nešto kao dešavaju se. Ali vidiš, na šta mi je interesantno sad, kad si pominjao te neke uzore, dobro, ja sad to nekako, to je već moje lično neko mišljenje, da u rock'n'rollu mora da postoji frontman. I da je nedostatak frontmena u nekim silnim srpskim bendovima zapravo jedan deo krivice može da snosi za to što nam se desilo. Zato što energija rock'n'rolla je prosto negde takva, čini mi se, moraju da postoje ti neki, ne mora jedan jedini član benda naravno da bude taj kao, znaš, nego prosto moraju to da budu neke persone koje će na bilo koji način da se izdvoje i da na neki način opet budu uzori tebi, ovome, onome, razumeš? Jer, znaš, ti kad pominješ bilo koji od tih bendova, da, jesu to dobri bendovi, ali ti ćeš prvo zamisliti tu neku osobu koja tebe na bini dovati i kaže, ej, kao, znaš? Jest. Ja kad zamišljam rock'n'roll, ne zamišljam ga kao ravnu liniju, znaš? A čini mi se da se mnogo nekih bendova pojavilo gde je sve tako nekako... ta la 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 bez nekog verovatno da si u pravu
Verovatno da si u pravu, ali opet mislim da je to samo jedan od... Kažem, ne, deo krivice čini mi se da snosi i to. Mislim, ja sam se svoje vremeno zezala s nekim ljudima koji su frontmeni, da kao, ajde napravimo ono, pokret frontmenizam, ono kao pa da vratimo frontmenizam u rock'n'roll. Ja sam čuo tu priču isto od nekih ljudi, ali kao kažu žene, kao nema dovoljno žena na bini, kao, to je bitno. Pa dobro, ja to s tim uvek da se složim, da, ali ovaj, kao što su, rekao smo u nekim emisijama ranije, što se žena tiče, ja to prosto ne mislim da treba praviti razliku, iskreno. Ako žena ima energiju za rock'n'roll, onda da, treba da se bavi rock'n'rollom. I žena kao žena, ako ima pravu energiju za rock'n'roll, ona može da ti privuče mase i naravno da je lepše videti dobru pevačicu nego nekog tamo masnog metalca i rockera, šalim se naravno. Ali mislim da energija koju nosi frontman bilo kog benda, na kraju krajeva nije bitno da li je muškarac ili žena. Zaista nije. Zato što najbolji frontmeni na svetu imaju jednu i drugu energiju u sebi. I frontmenke. Frontwoman. Dobro, women. Pa ima verovatno i toga, nisam ovaj... Ali opet kažem, to je možda nešto kao kako da od vrlo dobrog dođemo do odličnog, znaš, a mislim pa ne, da nama pre toga... Pa ne, mi sad nismo ni vrlo dobri, To ti kažem, mislim da nama fali ono... Mi smo jedva dovoljni, ali nisam baš sigurno ni da li smo dovoljni. Nama fali od 2 minus do 4 plus, a onda ćemo lako da doguramo do petice, znaš. Kako ti kažem, kad bi dobili prelaznu onu dvojčičicu, samo da izađemo, razumeš, ono... iz tog razreda bilo bi dobro. Ja ti kažem, eto, moje mišljenje, uz sve neke probleme, možemo da analiziramo ovaj, sad svako, ima tu puno nedostataka, ovaj, i kod samih bendova, i kod ljudi na medijima, muzičkih urednika, organizatora, menadžera, znači niko tu nije, da kažem, čist, ovaj, potpuno, i na ovaj i na onaj način. A koliko su bendovi krivi? To me zanima isto, zato što, ok, kao muzička industrija funkcioniše na ovaj ili na onaj način i to sad sa ljudima koji se bave nekim drugim segmentima muzičke industrije može da se priča. Ali mi kao članovi nekih bendova, recimo, sedneš i kažeš, ok, gde smo mi, gde mi grešimo? Pa ja mislim da su najmanje krivi, zato što ovaj, ljudi nisu mazohisti. Tebi pričaju neku priču da ti moraš da radiš i da se trudiš, da će uspeh doći. I ovaj, ko ti priča? I kad si, pa to je bila priča svih tih, da kažem, nekih menadžera i ljudi iz ono posla, što se kaže. I danas jedva da imamo i menadžere za početak. Da, ali ja to kažem, u to vreme kad je bilo realno bolje, kad si ti mogao i kao, mi smo, eto, kažem ti, kao demo band, smo mi kao prodavali 400 i kusur karata u Domu omladine, mi smo prodali promociju prvog albuma, smo imali 2005. godine u Akademiji, ovaj, gde je isto bilo 400 i kusur ulaznica i 200 CD-ova prodato na koncertu. Znači svaki drugi čovek je kupio CD. Sjajno. Tako a ovi drugi su već imali kao. a sad kao, mislim, ne da se ne sluša CD, ali kad se slušao kao, znaš, ne znam, znaš, budi pametan. Ovaj, jer objektivno muzika koju sad sviramo, ne samo mi, nego i drugi bendovi, je sigurno kvalitetnija nego što je bila onda, znaš. A reci ti meni, pošto taman ovaj, tebi je kompjuter jedna vrlo važna sprava u životu i generalno ovaj, internet, kad već si u tom svetu, koliko misliš da je taj segment postojanja u današnjem društvu zapravo uticao na sve to o čemu mi pričamo? Pošto, znaš, vrlo često se u razgovorima sa ljudima ovde baš vraćamo na to koliko je internet i slušanje muzike na internetu zapravo negde dovelo do toga da ljude na kraju krajeva mrzi da odu na koncert i da kupe CD ili da kupe makar majicu da nekom bendu pomognu ili tako nešto. Možda delimično, ali znaš šta, u to vreme je bilo i pozorište i bioskop. Pa ljudi dan danas idu u pozorište i u bioskope, a nešto manje na koncert. Ali manje ti možeš predstava da gledaš na... Jeste. Online nego muzike da čuješ. Da, ali koncert bi trebalo da bude... Ti da bi otišao da odgledaš predstavu ili... Pa i film ti možeš da budeš, sedneš, da se koncentriš, to je film, da, okej, to je to je predstava i odeš na predstavu.
A muziku možda slušaš tu da svuda i kao, naravno da ja i dalje tvrdim da slušanje muzike na koncertu je nešto najsavršenije na svetu i da ne postoji ovaj drugi razlog za bavljenje muzikom nego koncert kao koncert, ali znaš, negde znaš, zašto se ta muzička publika toliko olenjila, ako ove ostale možda i nisu? Pa ima, pročitao sam sjajnu knjigu jednu pre neku godinu od ovog Davida Birna, frontmana Talking Heads, zove se, ima i prevedena na naš jezik, zove se Kako radi muzika. Ona nije klasična njegova autobiografska knjiga, nego bukvalno jedna analiza muzike od njega. Nemam to u kolekciji. Obavezno, treba. Ako voliš knjige koje su pisane sa neke analitičke strane i istorijske, i kao poluudžbenik, bukvalno, ovaj, zanimljiva. A ima i njegovih nekih, da kažem, biografskih, on naravno kroz svoj život i priča o tome, ali nije fokus na njemu, nego je više on. Ovaj, muzika je nastala kao živa stvar, jel? Svirala se da li ono kao u nekom lokalnom plemenu, nekoj zajednici, kao što smo se mi našli kući i svirali za svoju dušu. Pleme Irish Steel. Ovaj, e, onda se pojavio snimač zvuka i nosač zvuka. Dobro. I to je potpuno promenilo ovaj, celu priču. Ali, i ovo je promenilo celu priču na određeni način. Jer je ovo drugačiji nosač zvuka. I mnogo dostupniji nosač zvuka. Znaš, hoću ti kažem da nekad si morao... nekad nisi imao YouTube i da bi čuo nekoga kako svira, zaista, moraš da odeš na koncert. I da vidiš te ljude, moraš da odeš na koncert. S druge strane, znaš, sad prosto odeš na YouTube, odgledaš, dobro, važi. Ma mrzi me, ne mogu. Da. Znaš, i sve se svodi na nas frikove koji moramo da odemo na koncert, razumeš? Mrzi me, ne mogu je sinonim za ne volim to dovoljno i nije mi dovoljno stalo do toga. To je suština, jer, znaš kako sad, to je opet stvar mladih. Da, starije ljude jeste, generalno, sve malo mrzi više. A mladi slušaju nešto drugo. Mladi slušaju nešto drugo i kada bi mladi, da kažem, kada bi bilo mladih, a mladih nema upravo iz onog razloga što sam ti rekao, mi nemamo smenu generacija, generacijsku smenu bendova, znači od 2000-te pa na ovamo trebalo je bar dve da se recimo dese, na svakih 10 godina bi bilo super, pa da sad na nekim tim velikim festivalima imamo ovaj, i te bendove koji su bili lideri scene 2000. godine, ali da imamo i neke ljude koji će, znaš, da dovuku tu mladu publiku. A kako da dovuku tu mladu publiku? Znaš, ja sad proučavam vrlo često... Sad nikako, oni nikako i oni neće moći ni mi, mislim, ja sam već generacija, ti znaš... Ti misliš da je sve izgubljeno, da nema sad nije sve izgubljeno, ne, nije sve izgubljeno, ali mislim da će morati da postoji jedan dobar period dok se ne pojave novi bendovi koji će, ne znam, sad ovaj, nešto početi da rade, poput recimo ih momaka Dram, što si ih dovela, poput recimo Bučke SID-a, koji mogu da postanu jako veliki i koji animiraju ljude da dođu na koncert. Misliš da ti bendovi koji se sad pojavljaju u tom smislu, recimo ova dva koje si pomenuo, imaju kapacitet da postanu zaista veliki bendovi ili su samo... Imaju kapacitet da postanu veliki bendovi, ali dva benda ne mogu promeniti scenu, ali ako se pojavi... Ne mogu promeniti svet, kako mi se zove album, mi nećemo ali promeniti ako, svet. Ako se pojavi još 12 takvih bendova, koje, znaš, ti kad pogledaš na njihove koncerte, dolaze klinci koji su prvi put došli na koncert. A naroče to klinke? Okay. A gde su klinke, tu je još klinaca. Da, znači, da. Tako da, ti ljudi koji sviraju, koji dolaze na njihove koncerte, shvataš da ljudi koji dođu na Butch Cassidy, to je prvi koncert koji oni gledaju u životu. Vrlo verovatno. Prvi koncert uživo. Ovaj, i onda će njima to da bude wow. A ne može da im bude wow da im prvi koncert bude riblja čorba sad, uz dužno poštovanje ono velikim umetnicima, znaš, realno, objasnio sam ti. Jedan od prvih koncerta koje sam ja čula u životu, ovaj live, bila riblja čorba, ono s drugaricama kad sam otišla, ili možda sam ranije išla s mojima, ne mogu da se setim. U neko ranije vreme je možda i bilo ovaj interesantno, jer si imao i veći izbor, sad i nemaš toliko,
ja znam da samo ovo, mislim, ja bih volao, pazi, ja ti to pričam, ja nemam taj neki kompleks, onda da sad imamo sebi neko, ne znam koliko visoko mišljenje, ja sam svestan toga, i meni je jasno da je i naša publika, kad smo mi bili mladi, bila mlađa. I da jednostavno, što smo mi stariji, te mlade publike nema. Dobro, ali vi niste sad kao, ne znam, klasičan rock and roll band, i vi imate svoju vrlo specifičnu priču. E sad ti reci meni jednu stvar, koliko ima ljudi, mladih ljudi kojima se dopada taj zvuk, taj Irish zvuk, jer to nije nešto što je vezano za generaciju, u suštini, kad pogledaš. Mislim, ma mislim, pazi, cela priča, ne bih ja tu sad svrstao to, mislim da nema veze sa žanrovima, to toliko. Nama se dopadala ta irska muzika, a nama je bila super ta ekipa koja je tu postojala, pa je to izgurala. Opet, muzika koju mi sviramo nije to irska tradicionalna muzika. Pa nije, ali se oslanja na to sve vreme. Da, ali smo se negde uvek svrstavali u taj, da kažem, rock and roll, da, zbog nekog ideološkog stava, Ne, izvini, šta si mi pitala sad? Hoće kažem, koliko mladih ljudi sad se loži na taj Irish zvuk? Generalno, ne zbog vas kao vas, nego onako, koliko im je to interesantno, jer kažem, Irish zvuk u globalu nije nešto što ćeš sad ti da vezuješ za generaciju mog tate ili tvojeg tate ili naše dece, mislim, to je prosto nešto što postoji pa postoji. Dobro, pa može i da bude, znaš, jer nije samo stvar žanrovski, nego način na koji ti to predstaviš ljudima, i to je jedan isto, po mom mišljenju, od problema, jer ti sad pogledaj neki, ono kako su rock bendovi zvučali i izgledali 80-ih i kako izgledaju i zvuče sad. A naši bendovi koji su svirali 80-ih isto zvuče sad kao i 80-ih. Dobro, ima neki svetski bendova koji zvuče možda bolje, ali se onda pojave kako izgledaju sad, posle 100 godina ti kažeš, au. A dobro, ali oni nisu lideri, nisu nosioci scene, znaš. Nego ti koji su nosioci su promenili neku formu. Znaš, ti sad, znaš, to ti kažem, promenilo se vreme. Ti da bi i kriterijum publike se promenio. Ti kad pogledaš kako izgleda svetski koncert, a ti klinci su na internetu pa gledaju kako, znaš, u to vreme možda ovi naši mladi nisu mogli da vide kako izgledaju kao veliki koncert. Pa si mogu da im poturiš svašta. A ti sad, znaš, kao kako izgleda, ne znam, koncert, kao Lady Gaga, kao Rihane, nebitno od žanra, znaš. I onda oni to očekuju i ovde da vide. Očekuju da ovde vide to od, znaš, nekog našeg kao velikog rock benda, a ne od, znaš, a to uradi... A ne vide. A to uradi i Aca Lukas i Nataša Bekvalac, jer imaju kao bolji light, razumeš, od svih bendova, mislim. Jedini ko kao parira je Nikola Vranković, mislim, u tom nekom smislu, evo, vidiš da čovjek, mislim, znaš, pravi nešto, uspeva da pliva, da plovi. Jer kao, znaš, mora da se podigne forma, da bude i dobra produkcija, i to je, publika jeste postala razmaženija u odnosu na ranije, ali ako ti ispratiš taj trend, ima šanse, ako ne ispratiš. I ako ispratiš taj trend na, u nekom smislu promocije onoga što radiš, kakav ti je odnos prema tome? Mislim, ja znam kakav ti je odnos prema tome suštinski, jer smo sarađivali. Da. I znam da znaš koliko je bitno i u današnje vreme, šta god da radiš, da li si ti kao ono matorac na sceni ili ovi mlađi ljudi. Znaš, ima mnogo onih kojima je nekako kao, ne, meni ipak i dalje najbitnije šta sam ja uradio i baš me briga, nemo ga ja sad to, te mreže, to, ti kao, znaš, ono kao, ali svesni smo toga, pogotovo u moru svega toga što se dešava, čak i da su nam bolji mediji kad je rock'n'roll u pitanju, čak i da može više da prođe rock'n'rolla u našim domaćim medijima, nekako mreže društvene, sve moguće, su nešto što je neminovnost, to su moderni mediji. Klincima danas su to mediji. Većina mladih ljudi danas ni ne gleda, niti prati medije suštinski, ove obične, što ja kažem. Dobro, da. Znaš, i koliko misliš da je to negde način da se dopre, između ostalog? Znaš, pogotovo ti mediji tipa koji se, medije, te društvene mreže koje se oslanjuju na vizualno, koliko je tebi bitno da znaš, aha, ok, ja sam napravio dobru pesmu, sve smo mi to dobro snimili, odlično je, ali ja sad to moram da nekako proguram dalje. Uvek ti je bilo bitno, naravno, da imaš dobar cover na albumu ili ovo ili ono, ali
danas je bitnije nego ikad da imaš određeni broj fotografija, određeni broj video sadržaja, razumeš, koji će se vrteti tu, da se stalno nešto menja, da je stalno nekakva dinamika u pitanju. Mnogo je bendova danas među starijima koji nekako ono, znaš, to ih jako smara, razumeš? Dobro, da, među starijima verujem, ali jeste bitno, ali poenta priče da to mnogo košta i da nemaju ljudi para da to urade na način koji treba. A i oni koji bi imali možda ne kapiraju da treba da ulože, znaš. Jer to inače u nekim normalnim sistemima ne rade sami bendovi, nego ima neke izdavačke kuće koje staju u njih, jer onu generaciju bendova su prilično finansirale te izdavačke kuće. Nisu bendovi svog džepa uvek davali možda za prvi album. Dobro, ja donekle razumijem to, jer ti si nekad, ako si imao takvu scenu i ako si imao scenu gde band Irish Tune, na primjer, koji na trećem koncertu proda 450 karata, a danas imaš bendove koji su velika imena, pa nekad ne mogu da prodaju 500 karata za koncert, jedva do sola. Znaš, drugačije je to. Čak mi je negde donekle logično i da li sam, ne znam, menadžer ili izdavač tog nekog izdanja ili ovog ili onoga. Znaš, meni nije sve jedno, jer nekad sam znao, aha, ja ako uložim ovaj band i ako im dam taj boost, ja znam da će to sutra da mi se vrati na određeni način i ja znam šta sam uložio i u šta sam uložio. Meni danas da bi se vratile pare kao izdavaču ili kao menadžeru, treba prođe vreme, treba se prođe Golgota, razumeš, da bi ja dobio svoj neki dinar kroz ova prava, kroz ono, kroz ovo, preko ovoga, preko merča, preko hiljadu stvari. Ti si tad nekako bio sigurniji da će to biti okej. Zato što smo tu priliku svi prokockali da zadržimo tržište, a onda smo u tom nekom periodu od 2000. do 2010. u tih 10 godina izgubili tržište i sad je jako teško da se vratimo. Znaš, jer tad kad se ulagalo je možda trebalo više da se ulaže, znaš, a sad čak i da uložiš, pitanje je veliko i zato ljudi ne ulažu, da. Nema ni prostora puno za svirke, znaš, ja znam ljudi, ne pričam puno tržnosti. Da ima interesovanja, mislim da bi se ta mesta ne stojala. Ali to je šta je starije, kokoška ili jaje, znaš, ti moraš da uložiš da bi dobio, ti ne možeš da čekaš publiku, pa da onda sad, znači sad neko ko organizuje, ono, ko treba da otvori neki novi koncertni prostor, treba da uloži neki novac u to i ne zna da li će da, i onda on kaže, aha, koliko će to mene da košta, ajde da vidim da sve krajcujem, pa onda kao ne bude dobar razglas, pa nema light, pa, znaš, polomljena daska od WC šolje, znaš, niko ne kapira da te male, znaš, sad da razmišljaju dve devojčice da li će da idu na koncert. I onda ovo kaže, pa znaš šta, kao, ajde da ne idemo tamo, jer tamo nema baš WC, znaš, a ne volim baš puno taj bend da mi nije bitno, znaš. Aha. Ali ja mislim da ako tim devojčicama dovedeš neke dobre dečake tamo lepe... Možda, dao sam ti, mislim, banalan primer, ali znam, hoću da ti kažem, ovde se krajcuje na svakom mestu, sad da li je to opravdano ili nije, verovatno jeste, ali eto, ne znam, bio ti je Miša Relić, pa si videla kako to... kako to sa entuzijazmom može, ali on opet nije naš scena, on funkcioniše u nekoj manjoj niši, da kažem, ljudi i uz ogroman napor i energiju. I godine iskustva i rada. Ti moraš da imaš ono 20 Miša Relića u ovom trenutku da u svakoj ono žanrovskoj i pod niši da bi to moglo da funkcioniše, a nemaš. Ajde, reci ti meni, pošto ono, već si se izjasnio kao neko ko poštuje i druge žanrove, naravno, i muziku negde po kvalitetu svrstava na ovu ili na onu stranu. I sad pričamo o toj sceni, pričamo o tome šta ti mladi ljudi slušaju. Jedan dobar deo mladih sluša te neke nove pravce koji su tu, recimo, ajde, sad imamo tu neku, taj neki trap koji, u stvari... Ja koliko sam uspela da shvatim kao neko ovako u ovim godinama, taj trap s jedne strane ide na ovu polunarodnjačku varijantu, a s jedne strane taj trap zapravo i jeste neka vrsta nabuđenog repa. Pa jest. I tu imaš neke zapravo repere koji, što najgore, neki od njih zaista jako lepo rade to što rade. I to jeste neka vrsta opet bunta, znaš, koja je došla iz te priče. To hoću ti kažem, pošto poznajem, sticajem okolnosti, ljude koji rade sa nekima od njih, zaista da ne navodim ni imena, mislim da ne bude sad tu ovaj je do bolji, ovaj je loši ili ovo ili ono.
gde taj čovjek izjavio, pa neki od njih su veći pankiri od pankira, a on je pankir ceo život i zna ceo taj svet naš. I zaista, i to što oni rade, to što se sad nekima od nas žanrovski to nekako muzički nije ono, ne ide nam uz krvnu sliku, to je druga priča. Ja hoću samo da kažem da postoji sad opet ta neka strana koja, jel, misliš da možda taj neki deo scene može da od tih mladih ljudi ono izvuče nešto što je iz naših generacija izvlačio rock'n'roll i da to bude neka vrsta, jer i mi smo imali rep kad smo bili, i mi smo imali te neke podvrste repa u krajnjoj liniji kad smo bili mlađi. Pa teško je, znaš šta, teško je pitanje, mislim, ne znam, možda i može. Možda i može, ali ono što mogu da ti kažem za tu scenu u kojoj nisam odmah ono, toliko upućen, ali i glavna stvar, ono gde se u stvari ti mladi ljudi prepoznaju, što zapravo oni pevaju u svojim tekstovima tim mladim ljudima. Znaš, znači, to su teme... Koje njih zanimaju. Koje njih zanimaju, koje su tema današnjice, upakovane u formu trap muzike. Ali kada bi se iste te teme... Obradile na rock'n'roll način. Na rock'n'roll način, možda bi rock'n'roll postao... Ti ne misliš da ti neki silni autotune-ovi način, mislim, pošto sam ja recimo jedan, kažem, ja tu trap scenu nekako gledam vrlo podeljeno u mojoj glavi. Jer postoje tu, ja sam svevremeno imala situaciju, čak mislim da sam je pominjala ovde, da sam onako menjajući programe, se zaustavila na određenom kanalu koji se sad bavi tim modernim vrstama svega. I kao bila je neka lista u pitanju. I ja sam sad rekla, dobro, okej, ajde da ne bude ja sad serem po nečemu što nisam ni proverila šta je, hajde da odgledam ja to, da vidim, znaš, možda ja to ne kapiram, jer i sam si rekao 90-ih sva što smo slušali, mislim, ja sam slušala i Tek je 12 sati i strane i domaće i ove i one, imali smo sve to negde u glavi i kažem, mislim, i to je isti, da se ne izražavam, koji ovo, negde kad pogledaš, da, mislim, jel? Ali to, znaš, ono, imao si te neke hitiće, nešto ti je to prolazilo kroz glavu i okej, ajde, ovo su sad hitići za ovu generaciju, dobro, ajde da oslušam. Prva i osnovna stvar koja se meni desila, recimo, da ja zapravo nisam zapamtila melodiju ni jedne od tih pesama, ništa mi nije bilo jasno, ti znaš i sam da hit, ako je hit, negde, znaš, ostane ti nešto. Nešto se desi, neka vrsta, da li ti ostane u glavi vokalna linija, da li ti ostane neka gitara, neki rifčić, da li ti ostane nešto, ali mora da te nešto povuče, ili deo teksta, razumeš, nešto mora da te povuče tu. Ja ne znam da li sam sad ja toliko imuna na to što oni rade, ali ja zaista nisam uspela da zapamtim, evo, zapamtila sam dve i po reči teksta nekakve pesme, ne znam ni čija je, niti znam melodijski da ti sad ponovim to, ali zvuči kao TikTok, Instagram, recimo. Eto, to je jedno što ja znam, ne znam da li neko zna šta, o čemu se radi. A vidi, ruku na srce, izvini što te prekida, ali možda to nije ni upućeno tebi. Pa znam, ali kao, kome je upućeno, ako je već kao, to su sad hitovi, to je sad ta muzika. Ko su ti mladi ljudi koji slušaju muziku koja nije muzika? Dovedi neko ko se bavi rock and rollom pa je prešao u taj trap, dovedi ga ovde u emisiju da priča o tome. Slušaj, ja kad dovedem sljedeći put nekog trepera ovde, pa kad nam objasni svima, zatvorit ćemo vrata. Mi ćemo kao fazonu. Aha, dobro, ništa. Ovo je bilo kao, što smo radili backstage, pa radili smo kao. Ne znam, kaže ti, eto, to je te neka, meni je interesantan taj, recimo, nekoliko tih mladih bendova, gde su Butch Cassidy, ono, i Drum, recimo. Oni imaju melodije, oni imaju muziku, zato te ja pitam. I za njih su mnogi, sam čuo neke mnoge negativne komentare iz te neke rock'n'roll, ono, branše, po meni potpuno neopravdano, jer... Mislim da su oni privukli tu mladu publiku i da iz toga može da se izrodi neki novi pokret. Ja evo prvo recimo, ne sporim značaj recimo grupe Butch Cassidy i volela bi da ih ugostim u nekom momentu, zaista zašto želim da pričam s tim mladim ljudima, zato što me zanima na koji način oni razmišljaju, ali ja to ne mogu da slušam. Naprimjer, ja uopšte ne mogu, znaš, prosto meni to ne, ali kad pominješ teme, znaš, njima su teme u njihovim pesmama su klubovi, muvanje u klubovima, cirkanje u klubovima. Zato što deca, mislim, ono, i mladi njihovi godina to rade.
I to je to, oni se prepoznaju, znaš. Ja, ali vidiš što je interesantno. Pazi, izvini, kažu ono kad praviš pesmu, ja nisam generalno nikad o tome razmišljao, ali okej, okay, oni očigledno imaju ljude koji debelo razmišljaju o tome kakva će da bude pesma i kako će to da bude spakovano. Ono što sam ja slušao od nekih tih velikih izvođača da su pričali je da pesmu kad praviš uvek treba da bude upućena jednom čoveku. I onda da se taj jedan čovek prepozna, a to je zapravo gomila ljudi. A to znači da će ljudi se prepoznati, da. Svaki čovjek misli da je ta pesma o njemu. Znaš, ako pevaš o, ono, nešto... I oni se, abstrakno, dobro, ovo, oni se obraćaju te klincima, ali vidiš, kad smo već kod tema, okej, u jednom određenom periodu, pritom to je bio period kad sam ja, recimo, najmanje izlazila na koncerte ili tako nešto, i najmanje sam slušala koncerte tad, kad sam slušala te takve, to... taj fazon pesama za svoju generaciju, one koje su bile tada popularni. U onom momentu kad sam počela slušati muziku malo ozbiljnije, već je počelo lagano, pomalo, pomalo, da mi, znaš, prosto postaje banalno da slušam tekstove pesama koji su to, kao, što, mislim, znaš, imam utisak da rock'n'roll opet ima, je za razliku od tih nekih sad bendova koje pominjemo, nosio, ok, imali smo i to, i ljubavne pesmice, i njanjave pesmice, i ovakve, i onakve, ali je donekle, čini mi se, kao da je, znaš, vuko je neku vrstu tema koje su mogle da malo promene svest. Pa dobro, ja, znaš šta, jasno mi je to, ali mislim da ima bendova koji to već rade i kojima je ok, u tom smislu, i da smo mi jedni od njih. Samo ne možemo da očekujemo da to bude masovno. Znaš, da jednostavno se mainstream je ono što jeste. I ako hoćeš da praviš scenu, ako hoćeš da imaš tržište, i onda se zna koje su to teme i šta je tu potrebno. A mi, mislim, mi smo jedan bend od tih koji kao možda imaju neku više tog nekog sadržaja i neke dubine i trude se da to rade na taj način, bez da očekuju da će to biti masovno i mislim, to ima smisla sad da li muziku doživljavaš kao umetnost ili kao ono industriju. Znaš, ako doživljavaš kao industriju, onda je to pogrešno, ali ako imaš tu potrebu, što ti kažeš, da se izraziš i kao, prvo kao autor, a onda i ti kao slušalac, kao konzument te muzičke forme, to je potpuno okej. Okay. Sad, što to nije, znaš, veliko je, mislim, znaš, pitanje je što, znaš, i ni Picassove slike nisu, znaš, mislim, znaš, nije svaka umetnost i svaka forma umetnosti za svakoga, znaš. To je tačno, ali vidiš, lepo si sad rekao to, kao imaš i umetnost i industrija. Ja celog života razmišljam o tome na, kao, to je za mene to umetnost, najsavršenija ikada, i kao, ali sam svesna toga, a primetila sam u razgovorima da se nekako ljudi tu, malte ne postoje te dve struje, razumeš, ovi koji misle da to treba i mora da bude i da ostane industrija, da je prosto, to je tako, ti si u mašini, ako hoćeš da radiš i da se baviš muzikom, ti si u industriji i moraš da savladaš pravila industrije da bi uspeo, a s druge strane, imaš i one kojima je to negde treba da, znaš, ja mislim da to treba da se negde sklopi. U idealnom slučaju, u da. U idealnom slučaju treba da se sklopi, ali vidiš, kad već pominjemo to, ljudi koji se bave na ozbiljan način muzičkom industrijom, smatraju da ljudi koji se bave muzikom, moraju da se bave muzikom. Mm-hmm. Da prosto, da bi oni zaista bili muzičari, ozbiljni muzičari, i da bi ta scena funkcionisala na način na koji treba da funkcioniše, i u svetu i kod nas, ti moraš prosto da živiš od muzike, mislim, živiš od muzike, da to bude tvoja preokupacija, da radiš na tome. Od ujutro do uveče ti si muzičar koji će se baviti time. I baš kad smo pričali o tome što čemu ćemo u ovoj emisiji da pričamo, kad smo pomenuli i tvoj posao koji radiš i firmu privatno koju imaš već neko vreme, koja nikakve veze s muzikom nema, suštinski, je li tako? Ti imaš svoj dnevni posao, imaš svoju dnevnu priču koja je jedno. S druge strane, muzika je tebi, mislim, sad bi neko onako, oni gledaju, kao, o, to ti je hobi.
i muzika ne treba da bude hobi. Pa i nije, zapravo. Pa zavisi, da, da sad si onako otvorila si četiri teme odjednom. Ali dobro, sve su vezane za slično. Da, da, ali da, samo gledamo dakle da počnem da ti odgovaram. Što se tiče ljudi što kažu kao muzika, da, pitanje je samo, znači kojim god, ajde da ne kažemo posao, profesija ili hobi, delatnost, kojom god delatnošću da se baviš, tako zvuči nekako, mora da postoji, privrednički. Mora da postoji na neki način tržište za to, osim da budeš revolucionaran, pa da izmisliš nešto što ne postoji. Da napraviš tržište. Ali u što onako, okej, možda je neko tog kapaciteta, to se jako retko dešava, ali trenutno za nešto čime bi se bavio mora da postoji tržište. I ti ljudi koji žive od muzike ovde, oni nemaju jedan autorski bend i ne prave svoje pesme, nego se bave nekom drugom vrstom. Ti kažeš da nema autorski bendova ovde kod nas koji izrađuju, makar starih? Ne, ima, ali je ta zarada, mislim, evo, ja mogu da ti kažem i na svom primeru, doći ćemo i do verovatno te priče i dela mog sviranja i karijere sa bendom Orthodox Celts. Ja sam sa Irish Tuom i u bendu Orthodox Celts, znači paralelno sa dva benda svirao 5 godina, živeo sam, iznajmljivao stan u Beogradu, manji, znači ne ni luksuzan, ne ni neki najgori, pristojan. Ja od toga, od muzike, nisam, kad kažem od muzike, mislim od sviranja u bendu, nisam mogao... U dva benda, od kojih je jedan realno na ovoj rock'n'roll sceni sigurno u top 10 po aktivnosti. Svakako. I verovatno... Po krajnjoj liniji i oni i članovi tog benda. I verovatno i po zaradi. Ja, rade druge stvari. Ja sa tim, da kažem, prihodima nisam mogao da pokrijem ni blizu svoje osnovne životne troškove. Pazi, osnovne. Ne... Luksuz i neki... Znači, ti ljudi koji žive od muzike, vrlo treba dobro da definišemo šta je to muzika. To jest, koja je to delatnost muzička kojom se oni bave. Jer kao kad kaže živiš od muzike, to je sad... Širok pojam. Ja, znaš, ne kažem, bio je recimo kod tebe Kiza Zoranović, koji opet je jedan drugi vid muzičara koji svira sa mnoštvom bendova, neke velike koncerte i tako dalje. Neki ljudi sviraju obrade pesama, našli su, znači to su sve različita tržišta. I to ne može da se poredi na taj način, znaš. Ja ovo kad pričam iz perspektive autora i autorske muzike, jer je taj umetnički deo meni važan, a kao delatnost, pa, znaš, kao najbolji svirači sviraju svadbe, jer ti nemaš 40 koncertnih 50 prostora u Srbiji, a imaš 400 ili 500 prostora za svadbe svakog dana, svakog vikenda i stalno treba neki bend. I ko recimo svira svadbe, ja znam ljude koji se time bave, oni žive od muzike. Znači da može, u tom smislu. Ali ne možemo mi, samo ne možemo mi da se poredimo. To je, imam utisak da se često porede babe i žabe. Znaš, nebitno ko je baba, a ko je žaba. To je suština, da svi ljudi koji kažu da mogu da žive od muzike, onda samo treba bolje da definišu šta je to, a ja mogu da tvrdim slobodno da niko ne živi od muzike ako je ta muzika autorski bend koji u nekom rock'n'rollu, tako je, autorski rad, pa čak i da nije u rock'n'rollu, ali a vidiš, ja imam još jednu drugu, mislim, teoriju, nije teorija nego prosto moj način razmišljenja, a nije ni samo moj. Ja čak negde, neće se sad naš šef složiti sa mnom i gomila ljudi, negde čak mislim da je za jednog rock'n'roll muzičara čak i dobro da radi neke druge stvari, zato što mu to onda daje slobodu, jer ti kad se baviš muzikom od koje treba da zaradiš, ti negde moraš da budeš spreman na kompromise.
I u tom autorskom radu nekako je prosto logično da donekle juriš trendove, da li u produkcijskom smislu, u smislu tekstova, u smislu gomile nekih stvari, pa i u krajnjoj liniji nekog imidža na bini ili čega god, da razumeš, osim ako ti to tako nije prirodno, da si prosto neko takav. I moraš negde da napraviš kompromise da bi to moglo da uspe i da bi ti od toga mogao da živiš, da bi imao određeni broj svirki godišnje, jer činjenica da kao, jel te, publika prosto određene hitove prepoznaje na određeni način i to je to. Ti ako si neko ko živi od drugih stvari, a muzika ti je ljubav, neću da kažem hobi jer je to meni najodvratnija stvar na svetu, kad se kaže neko tebi muzika hobi, pa nije to hobi, hobi je kad sedneš da je, ono, sklapaš aviončiće, mislim, ovo je druga stvar. Ti imaš slobodu da u toj muzici koju radiš, u toj umetnosti koja izlazi iz tebe, budeš najiskreniji mogući. I da bukvalno te ne zanima da li će te slušati 100 ili 10.000 ljudi, naravno da ćeš želeti da te sluša 10.000 ljudi, ali nekako naš, znaš da si to što si iznedrio, što si izbacio iz sebe, da je to tvoje. Šta god to bilo, da li je to narodnjak ili je to rock'n'roll ili je to ne znam ja šta, ali samo ga napravi iskreno onako kako je tebi odavde izašlo, što ja kažem, iz jezgra. I kao ako je to tako, onda si ti srećan kad se baviš muzikom i onda je to dobro za tu muziku. Slažem se potpuno sa onim što si rekla, suštinski. To se svodi, a to negde imaš kad eto, imaš ko ja skoro 20 godina iskustva na sceni i onda shvatiš kako sve to funkcioniše i šta sve prolazi i šta se sve dešavalo, nekako ti budu jasne stvari i meni je iskreno i drago što imam neki posao od koga zapravo živim, da ta muzika može da bude beskompromisna na taj način. S jedne strane imam veliko poštovanje za ljude koji se bave muzikom, pa možda imaju neki bend, ali pored toga svi isto su u muzici, ali malo možda sviraju, naravno, pa možda su... malo sviraju i svadbe, a možda malo i prodaju instrumente, a možda malo i ne znam, naš, upadnu da uskoče da odsviraju ovaj ili onaj instrument ovoj ili onoj zvezdi koja nije baš rock'n'roll. E, ali vidiš, to me baš zanima, pitam različite ljude i to moram da te prekinem. Ja recimo, kad je to u pitanju, pošto svakako ovde da bi se bavio svojom autorskom muzikom i da od toga živiš, to je to samo nekima možda pođe za rukom. To je nemoguće. Ja verujem da nekima tu i tamo na sceni pop rock, bla bla bla, može kao da pođe za rukom, ali ajde, okej, da ne ulazimo u to. Da li je tebi, pošto meni je recimo mnogo draža varijanta u kojoj ću se ja baviti, ne znam, sklapanjem telefona ili nošenjem džakova ili kopanjem kukuruza, a da mi muzika bude samo moja autorska, moja priča. Tako je, da. Nego što bih recimo, ne znam, pevala po cover bendovima ovde, onde, narodnjaci, bla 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 bla, da bi mogla da kažem, eto, ja živim od muziki. Mislim, ja sam pevala cover, znam šta je. Pritom sam pevala rock and roll cover, ja verujem da do dana današnjeg ne mogu ni da čujem više to, ja poslušam i kao, meni tih ljudi žao, znaš, meni je to mi je veće prodavanje sebe. Meni je, vidi, iskren da budem, da ne bude, da me neko pogrešno shvati, meni je okej jedno i drugo, bitno je samo šta ti voliš i potpuno mi je okej da ti guraš svoju autorsku priču. A ti lično, očigledno si izabrao ovu moju varijantu. Da, ja volim da radim ono što volim. I volim autorsku muziku, ne volim tu drugu vrstu muzičke delatnosti, sviranja po svadbama, sviranja za druge. Ako mi se to lično nešto ne dopada, znači morao bi da sad ako sviram sa nekim drugim bendom ili ako je to neki tezga bend ili neki svadba bend, ja bi morao da volim to, znaš. A pošto to ne volim, imam posao drugi koji isto volim. Tako da, to je dobro. Znaš, ja mislim da je suština, i ako ti ljudi koji sviraju danas sa ovim, sutra sa onim, da li su studijski muzičari, ako oni vole taj posao kao takav, svaka čast i super. Znaš, nemam problem uopšte ja sa tim, i niti da je meni to sad... Dobro, ti zgario si u ortodoksim jelcima. Da. Viš, pominjamo ih mnogo puta, smo ih pomenuli do sada, i oni, činjenica kad pomeneš irsku muziku u Srbiji,
prva asocijacija je već koliko godina, mislim, koliko je to decenija kako oni postoje, ja više ne mogu, mislim da... Doći će neko valjda iz ortodoksa. Pa da, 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 ali imam baš pokušan sad da preračunam, pošto... 90 i neka, sad ne znam da li je druga, treća, četvrta, ali tako nešto. Dobro, znači već više decenija prva asocijacija su ortodoks Kelci. Ti sam si ispričao na koji način si došao do Irish Stew-a i kako je to krenulo da funkcioniše. I opet, si ti tamo, mislim, kako si ti sad došao do ortodoks Kelca? Mislim, kao onako vidi ovog malo ću svirao u frulu. Pa dobro, znaš šta, mi smo imali tu, naravno i poznavali smo se sa njima, iako su oni sad generacija ono iznad i više, da kažem, malo su stariji kolege, naravno čim smo mi krenuli, mi smo tu od njih i tražili neke savete i bilo je tu neke logističke pomoći, pozajmljivanja instrumenta za snimanje i negde su nam se oni tu našli i u tim nekim početcima, to jest, možda ne samim početcima, ali tu kad smo mi već počeli nešto da, kad su oni videli da mi tu nešto zapravo ozbiljno hoćemo da uradimo, bilo je uvek i podrške i nismo se, ne znam, mi bog zna kako družili, ali je bio taj neki ono respekt međusobni, da bi, eto, prosto ja odsvirao na nekoliko koncerata frulu kao zamena za Popketa, tadašnjeg njihovog frulaša, koji inače je čovek akademski muzičar koji svira u operi u Narodnom pozorištu. Boga mi, u ozbiljni si cipele uši. I koji ima dosta obaveza sa te strane i onda sam ja recimo nekoliko svirki, ali to je bukvalno bilo možda jednom ili dva put godišnje da ja nešto tu kao uskočim kad on ne može. I onda se desilo to negde krajem 2011. Da su oni praktično sa njim se dogovorili da on stvarno neće moći toliko da često stigne, da stigne i da mu je to bilo važnije i oni su logično ja sam negde već, da kažem, bio prošao tu audiciju, što se kaže, jel, znali su na čemu su sa mnom i prosto smo se onda kao čuli, zvao me Vlada, gitarista Kelta, i tu smo kao popričali i u principu se vrlo lako dogovorili da ću svirati. I čekaj, koja je tebi razlika bila, pogotovo što sad nije da si ti školovao od malih nogu za sviranje tog instrumenta, nisi ti neko koje, znaš, ti si praktično, eto, sticajem okolnosti, malte ne silom prilika krenuo da sviraš tu frulu, znaš, i kao, ali ti nije bila frka malo, znaš, ipak, kada radiš sa svojim bendom, to je tvoje, to je nešto, ti tu možeš da napraviš od toga neki stiju koji je tebi odgovarajući, razumeš. E sad ti dovodiš u jedan bend koji već ima izgrađenu priču, izgrađene linije, izgrađenu, ono, sve, i kao, treba se sad tu snaći i odraditi sve to onako, znaš, opet kažem, stvarno si ušao u velike cipele, zamenio si čoveka koji je, znaš, vrlo ozbiljan muzičar u tom segmentu. Pa dobro, ali mislim, vidi, ruku na srce, ja sam taj instrument ozbiljno savladao i cela poenta sa sviranjem te frule, ona je meni dobro išla i što sam bolje svirao, to sam je više i volao. Mislim, očigledno si je dovoljno dobro savladao, čim si, znaš... Tako da, što si bolji u nečemu, to više voliš to da radiš. To sam isto provalio sa sviranjem. Pa nekako je logično, da. I stvarno tu frulu sviram jako puno i jako često, a ortodoks Kelc, mislim, to su pesme koje ja znam, to su pesme koje sam ja slušao, paralelno sa ovim drugim pesmama koje sam ja pravio, i na kraju kraja ja sam bio sa druge strane Bine, samo sam bio dole u publici, a sad sam se otprilike popeo na bilo, ali ja znam sve te tonove, svaki taj aranžman, samo sam uzeo instrument. Znaš, meni to nije izgledalo uopšte tako, bila mi je naravno velika čast da se popnem sa starijim kolegama i ljudima koji su... Koji su ti malte ne bili uzori? Bili uzori, da, ne malte ne, nego jesu u tim samim početcima, svakako da jesu. Ali tehnički gledano to nije bilo ništa sporno. I radio si uporedo i sad kao, je li ti bilo nekad je li ti bilo lakše da radiš sa Irish Stew kad ideš na primjer na neke te koncerte, turnejce i ovo i ono, ili sa ovima? Lakše. Jer ovde ne, realno ne, mislim, drugačije. Lakše mi je mnogo bilo sa Keltima da sviram iskreno, zato što manja je odgovornost. Pričamo ono o fudbalu i timskom radu i to.
moj uloga u ortodoskelcima je bila da sviram frulu. Znaš, levo krilo. U Irish Stew sam i ono frontman, gde kao imaš i odnos sa publikom i odnos sa ljudima, organizacijom, pre, posle, koncerta. I menadžeri, ovo si, ovo si. U Irish Stew i sviram frulu i poluorganizujem stvari i tehnički i logistički i sve. U Keltima je to ovaj, radio Lale. Tako da ja zapravo sam se osjećao onako mnogo više kao muzičar sa Keltima, ja sam se zapravo više bavio sviranjem, a Irish Stew se bavim mnogim drugim stvarima i onda kao joj, još kao treba sad i da odsviram, znaš, ovaj, bukvalno. Što je opet još jedan razlog, eto, tog nemanja finansijske mogućnosti da ti imaš tim ljudi koji zapravo treba da radi taj posao, a da ti možeš da sviraš, ali eto nije ni u Keltima to funkcionisalo tako, samo igrom slučaja to nisam bio ja na svu sreću, pa je radio to neko drugi, onda sam ja mogao da, znaš, kao sednem, popijem pivo i ociram frulu i meni je super. Jel ti se poklapalo tu nešto, jesi imao problema, ono kao pa da ti ovi zarištio kažu, e, kao evo opet ovo? Nije, pazi, bio je dogovor, vrlo je bilo jednostavno postavljeno na samom početku i dolasku u ortodoskelce, situacija bila sledeća. Znači, oni su znali da Irish Stew postoji, tehnički gledano, Irish Stew ne može da održi nastup bez mene, ortodokskelci mogu. I bilo je, ajde, uradit ćemo sve da pokušamo da se ne preklope datumi, ako se baš desi da se preklope. Oni će naći zamenu. Oni će naći zamenu ili će svirati bez frule i to je to, znaš, pošto... Znaš, ako bi ja svirao sa Keltima, to bi značilo da Irish Stew nema koncert, što nije okej. Okay. Nezavisno od toga dalje s kim je meni lepše, koga ja više volim, ne, čisto je tehničko, ono, logistička stvar. Da ne bi ulazili uopšte u lične neke naš priče, baš zbog toga smo tako stvari i postavili. Znaš, mi znamo koliko nam je bitan stage, ali taj backstage je nešto što je muzičaru jako bitno. U suštini, ne govorim samo o tom tehničkom delu, šta ste dobili u Rideru i te fore, ne to, nego, znaš, taj backstage je nešto što taj stage zapravo podržava, što taj stage na neki način i gradi. U tom backstage-u su i ti nevidljivi ljudi koji se bave bendom, i ti nevidljivi ljudi koji se bave binom, i ti nevidljivi ljudi koji se bave muzikom na druge neke načine. Znaš, mnogo toga se nauči u tom backstage-u. Mnogo toga se prođe u tom backstage-u. Nekako, znaš, nekako su ti ljudi iza vrlo često drugačiji nego što su na stage-u. Koliko si ti, recimo, drugačiji na stage-u, a koliko van njega? Pa vidi, sad teško mi je da ja pričam o tome, mislim, kao procenjujem sebe, ali evo ti mi kaži. Ja znam da sam ja po prirodi introvertan, i nikad nisam nešto voleo tu da se gura, meni čak i ne prija gomila ljudi. I u tim backstage-evima sam se nekako, uglavnom se držim po strani, znaš, i volim neki svoj mir, ne, možda zvuči onako kao arogantno, ono kad ljudi vole da se izoluju pre svirke, i tako, ali ja stvarno to volim, znaš, ja volim neki mir, meni to najviše, mislim, pred sam nastup, sad naravno... Ali ti, tvoj onaj osjećaj, znaš, ti to voliš mir, voliš ono da se skloniš, i sad kako jedan introvert dođe na binu i kaže ja sam sad frontman. Da. Znaš, kako ti osjećaš kad si na binu? Znaš, ima ljudi koji ono celog života se recimo bave takvim poslovima, a uvek imaju neku dozu frke. Zato što na bini ti nisi ti, ti si na bini muzika. Ti si na bini ono, ne znam, produžetak sopstvene svesti, nije važno, mislim kad je prava, znaš, svirka, kad je sve dobro, kad je kao dobar razlaz, kad ljudi kapiraju ceo fazon, nisi ništa, i ti si i sve, znaš, ne znam kako da ti... Ja više voliš tog Bojana na bini ili ovog Bojana van bine? Pa ne, ja znam, volim i jednog i drugog, mislim... Gotivni su obojica. A znaš, onda nekako, dok si van bine, onda si, znaš, nekako se spremaš, nekako si drugar, znaš... I nekako brineš da sve to bude okej, da bi zapravo mogao na toj bini da se opustiš, znaš, da zapravo ono kao nemaš kočnice nikakve na toj bini, jer i onda samo je dobar koncert kad ono bukvalno
sve si ono kao radio, sve znaš, sad kao se prepusti, ono. I to je to. Show time, ono što kažu. A reci ti meni, svaki koncert, svaka svirka podrazumeva i to i putovanje, i spavanje ovde ili onde, ili, znaš, i sad bio si sa ortodoksima i sa svojim bendom ovde ili onde, znaš, koliko ti je to zanimljivo, koliko ti je naporno zapravo da se baviš svim tim drugim logističkim, ono, stvarima i ta putovanja. Skoro sam pričala s jednim muzičarem koji kaže, ne mogu ja to više to da sviram i to da putujem. Ja rekao, ne, ti samo ne voliš da putuješ više, ali svirka ti ne smeta. A ume da bude i zabavno, ume da bude i naporno, i stvarno zavisi od okolnosti, znaš. U Keltima u to vreme je tonac bio Nidža Vranković i vozio je Đuro Jajić. I onda kad imaš Vrankovića u kombiju i Đuru, onda to obično bude ono potpuni spektakl, a možda bude i potpuni debakl. Znači sve zavisi od raspoloženja. Od raspoloženja, da, i ume da bude užasno zanimljivo i da, ovaj, da nekako prođe tih nekoliko sati u kombiju jako brzo i zabavno, a nekad je prosto tako, nije dan tebi ili nekome, pa, znaš. Ali jel voliš to? Znaš, mislim, dobro, sad su takve okolnosti da prosto nema tu nešto mnogo svirke, putovanja, ovoga, onoga, ali jel ti fali taj moment? Mislim, znam da ti fali bina, to nema šta, to da. Svima fali, naravno, i nećemo se sad ni oslanjati mnogo na tu priču, bit će, neće biti, oće, šta će, ali koliko ti fali, tebi kao tebi, koliko ti fali taj moment, ono, tih svirki, odlazaka sa svojim bendom ovde ili onde, putovanja? Organizovanja, cimanja. Jo, organizovanje i cimanje mi ne fali uopšte. Mislim, ne znam, fali mi. Više sam i, znaš, to tako je vremena sad prošlo u ovom, ono, pandemija periodu. Već si se navikao. Da više, da, ne, mislim, znaš, ja sviram, stvarno sviram kući puno i, ovaj, i sad sa bendom radimo i neke nove tako stvari i to. Malo smo se više fokusirali na da ovaj onako se pripremamo, znaš, kao koristimo, ja sad opet vraćam se na fudbal, znaš, sad imamo pripremni period pred sezonu, samo što ne znaš kada će ta sezona krenuti, ali nema veze, ti produžeš taj priprem, mi smo se pripremili i više nego što treba, pa ćemo videti, znaš, ne znam, nije, kažem, dopunio sam to nekim drugim stvarima, ovaj, eto, postao sam i otac. I tata umeđu vremenu, vodiš decu po Kragujevcu i, tamo ispred. Da, da, tako da nekad se da sviralo, sad idemo da, eto, šetamo, slušamo. Ispunjeno mi je neko vreme u drugom nekom smislu, ovaj. Ali dobro, zafalit će i ovaj muzički deo onako zbiljnije, ali nadamo se da neće toliko zafaliti da već kažeš, sad kao, Da, a mislim naravno da taj deo, da kažem, ali dobro, ti sviraš instrument koji može da poneseš svuda. Tako je. I poneo si ga svuda. Jeste. Ja sam rekla, vidi ovako, mislim, postoje neki instrumenti, tipa klavijature, koji su meni jasni. Sad ti vidiš, ovde ton taj, ovde ton taj, ideš i međuvremeno imaš ovo i ono i to je to. Gitara mi, na primjer, nikad nije bila jasna, nikad ja to, koliko god su mi objašnjavali svi mogući gitaristi, i sad ta frula. Eto, da. Gde je tu do, re, mi, fa, sola, si, do? Ajde, sad ti meni objasni. Da, evo, ti si mi rekla da bi volela da ponesem frulu da pokažem na, a ja sam, pošto se ugostio ne ide bez poklona, tebi poneo i jednu frulu na poklon. Ja mogu sada učim da sviram. Tako je, tako da to je... Joj, čekaj, ali ove rupe nisu iste. Nisu, da. To ja sam sad... imala frulu sa istim veličinama rupe, vidi ovako. A, to je onda ona tutorijova blok flauta. Pa to je divno, čekaj sad. Tako da to ti je... Ovo znam, da. Ovo jedino znam. Ha, sviram frulu. To ti je šta to, sad? Da. Ajde, ajde. Vidi, pa ništa, znači ideja ti je, pošto je ova frula D, recimo, s koji je neki standardni tonalitet za irsku muziku. Dobro. Se koristi i najčešće su. Znači kad su ti sve rupe zatvorene, to je nota D i onda dalje ideš po E skali E, pa dalje Fis... G, A, ajde ovako, dva prsta, H, bravo, eto, to ti je skala. Strašno. Tako da to je, da, u principu je... Ništa, to nije teško.
Mislim, nije li, ovo je toliko super instrument. To ti je prva lekcija, eto, tako da... Ovaj, a reci ti meni, ajde sviraj mi nešto lepo. A nešto što neko ko zna, stvarno, ja ću ovo sada vežbam kući. Dobro. To ti je bila prva lekcija, besplatna, a drugu, treću, dogovorit ćemo se. Dogovorit ćemo se. Ovaj, pa ne znam, ajde ja, nešto. Čekaj, da... aj sad reci ovako, kao meni nekome koji je apsolutni, ono, ono, ti sad dođeš nekom i objašnjavaš, aha, instrument, bla, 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 šta je bitno, znaš, nije to samo bitno, imaš tu te rupe i imaš skalu. Na koji način ti sad to treba da duvaš? Da izvineš. Da. Ovaj, kako to, šta je to bitno? Kod pluća, kod ovoga, kod onoga, znaš, to nije te ti uzmeš pa tako... Pff. Pa nije, da. Mislim, ok, naravno, znači mora da se poznaje taj prstored. Jel? Ono što je interesantno kod frule, mislim, u odnosu na to klavijature i gitaru koje si pomenula, je što ti dobijaš oktavu jačinom duvanja, a ne drugim, znaš. To ti kažem. Kada ti, na primjer, da bi dobio viši ton, duvaš jače, a da dobiješ niži ton, slabije. Tako da ima nekih, ima tu glavna stvar, u stvari to nijansiranje i dinamika koju dobijaš dahom i sva neka ta lepota je u finesama, u stvari. A to opet dolazi... Koliko si se ti ozbiljno posvetio. Vidiš s kakvim se predznanjem dolazi u podcast. Da. I koliko dnevno vežbaš? Sada, a koliko si vežba ranije? To me baš zanima. Sada, više, sada mnogo više nego ranije, jer sad eto, imam više vremena da se zapravo posvetim sviranju svog instrumenta, a manje nekim... Jel smetaš komšijama? Mislim, pošto je ovo vrlo specifičan zvuk koji je nekako, znaš, ima... Da, a ne, ili... A ne možeš da staviš ovaj na sluške, mislim. Ima par načina i da se ovaj... A ima, da se utišaju. Aha. Zalepi se ovde jedna kao ili trakica, dobro, ili ovaj plastelin, pa se ono smanji taj zvuk. Ali dobro, ovaj... Ne smeta ili im se sviđa, znaš, zato što i to što vežbam, mislim, nije baš ovaj ono... I poštuješ kućni red. Pa da, trudim se. Tako da, ovaj, budiš dete ili uspavljuješ dete s ovim? Pazi, uspavljivao se sa ovaj frulom i prijam. Čak, valjda mu, znaš. A dobro, sviram nešto laganije, znaš. Ja, pa to je lepo. Eto. Gospođa violinu svira, ovaj, a ti da, frulu, da, i onda da. Dete ono kao... Ovaj, i znači, koliko sad, ili, mislim, koliko je to vremenski, dnevno? Pa ne, na šta, zavisi koliko imam vremena, realno, sad zavisi, sad malo mi se dinamika... A koliko mora da se vežba dnevno, da bi ti, recimo, dobro, ako si početnik... Ako si početnik, treba da se vežba više, mislim, da bi došao do nekog nivoa, onda kad dođeš... Šta znači više? Eto, znaš... Pa to više znači da dođeš do tog nivoa, a sad nekom treba pola sata dnevno, a nekom treba 6 sati, zavisi koliko je talentovan, znaš, ali stvarno, mislim, ne znam. Znaš, ne, koliko nema si ti vežbao? Pravila. Ti si bio jako talentovan, znači... Pa ne znam, vežbao sam, mislim, ono što se tiče vežbanja možda sat, dva, tri, četiri, ne znam, pet, koliko sam imao vremena. Znaš, kad sam bio mlađi i svirao te pesme, a sad, ovaj, sad vežbam koliko stignem, znaš. A bitno je u stvari da ostaneš u kontinuitetu instrumenta, znači da, iako nemaš vremena... Mislim, to je, sad pričam, kao, izmislio sam toplu vodu, nema to veze s frulom, tako je za svaki instrument. Znači, trebalo bi da, ono, bolje je 5 minuta nego ništa. Bukvalno da, eto, kao tu, eto, prođe, sad kao što smo ti i ja došli i sad kao, znaš, ono... Samo nešto, znaš, malo da eto prođe i kao to ti je, prosto ostaje ti ta navika u prstima i... Jel ti draže kad si na bini da sviraš frulu ili da pevaš? Dobro pitanje. Pa ne znam, lepo zavisi kad, ne znam, kad je dobar ono razlas i kad su dobri tehnički uslovi, onda mi je nekako lepo jedno i drugo, a kad su loši tehnički uslovi, onda mi je bolje da pevam, jer se onda obično frula ne čuje ovaj, u monitoringu i onda mi nije ni bitno. Eto. A ovaj, kad se prave te neke vokalne linije i kad se prave linije za frulu, znaš, koliko tebi sad bude komplikovano nekad da napraviš, možda bi ti nekad, dobro, na snimku možeš to da uradiš tako, ali znaš, ne možeš live da izvedeš i jedno i drugo,
Jel ti bude nekad krivo što ne možeš dok ide vokal i dok treba da ide vokal, koji je tvoj vokal, da, ovaj, da napraviš neku foru s frolom? Pa dobro, zato sam svirao s ortoskelcima da sam to mogao, ili da pratim vokal. Da pratiš vokal, pa ne ozbiljno, nego znaš, sigurno ti se desilo da praviš pesme kao, o, što bi ovde bilo baš super onako da može i frolica da se čuje, jeste, znaš, kao jeste, pozdine. Jeste, i onda se tu, eto, na albumu kad se radi, onda se tu i snimi. Onda tu mogu to da uradim i na koncertu to nije suštinski, ono, ne bude suštinski važno, a super je što to sad studijski, ono, kad se snima može da se razdvoji, da to prosto kao... Ti baš voliš ovaj instrument i nekako kapiram da pratiš šta se dešava u tom svetu i, ovaj, i da nekako, mislim, muzika koju ti proizvodiš ovim instrumentom je irski folk, pa dobro, recimo. Možda se, da. Ali mi imamo neke vrlo ozbiljne frulaše. Znaš, zato je to meni recimo interesantno. Naši frulaši sviraju naravno našu tradicionalnu neku muziku. I ja si imao ovde nekad neke uzori, neke ljude koji kažu, of, ovaj je, ono. Pa, pazi, ja, ono, naravno, kao znaš, Boru Dugića, ovaj, kao jednog fantastičnog, ono, frulaša, mislim, pritom je, jako su slične i po istom principu se sviraju, znači, sad te irske frule imaju, naše su obično drvene, a njihove su obično metalne, ali imaju i oni drvene. Ja sam imala drvenu. I od drugih materijala i tako dalje, ali vrlo sličan zvuk, vrlo je sličan princip. Naravno. Ovaj, sviranja, sad samo Irci imaju jedan određen manir, da ne ulazim sad, ne znam, možda smaram ljude sa nekim detaljima, Irci imaju određen način korišćenja jezika, tih ukrasa koji su karakteristični, koji su kod nas malo drugačiji u smislu da sad... sadržaja, same melodije, na kom mestu se radi ukras i zašto, i onda kad se to sklopi, onda to bude irski manir, a kad uradiš na drugi način, onda to bude srpski manir, ali u suštini je to, znaš, tu. Kako je to sve sjajno, vidi, da, kad gitariste mogu da pričaju o pedalama i o žicama, možeš i ti da pričaš o tim stvarima, mislim, znaš, da. Kao. A se ložiš isto kao gitaristi kad kažu, u, ovaj, znaš, ovaj sam ono, kao imam ovu gitaru, imam ovu frulu, imam onu frulu, jel imaš različite frule za različite svirke? Imam, da, frula je u stvari, ona ima jednu tu, ono, diatonsku skalu, znači standardnu, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, i sad... Ovaj, u principu ti menjaš, možeš da ograničen broj nota sviraš s njom i onda imaš druge tonalitete koje ti trebaju, tako da praktično ja imam 50 frula, ovaj, raznih tonalitete. Ja imaš najdražu, raznih, ne daješ im imena, ko gitari? Imam najdraža mi ona koju trenutno sviram i menjam ih, ono, kad, mislim to kad vežbam kući, za koncerte koristim ovo već ono 10-15 godine iste frule, zato što je na koncertu u tim nekim rock uslovima jako bitno da je glasna frula, pošto je ona generalno je tih instrument, ovaj, i teško ga je ozvučiti na bini, uvek fali nekako snage, ovaj, onda dobijaš mikrofonije, tako da je mnogo bitnije da ti je frula glasna nego da je sad ne znam kvalitetna, tako da ja sviram te glasne, eto, koje su, mislim, prilično i kvalitetne, ali eto, za live, a za snimanje volim da biram ovaj šta prija određenoj pesmi. Aj sad sviraj nešto irsko, lepo, fino, što ovaj... Pa evo, ta... Aj nešto što svi znamo. Pa evo, na primjer, taj Rock and Roll to Dublin u nekom tradicionalnom maniru. Bravo, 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 bravo. I, ali vidiš, to je skroz mi interesantno i čak pa, imamo mi u igri jednog drugara koji se doduše našom tradicionalnom muzikom bavi i svira frulu i sjajan je i kao i pričat ću i sa njim na te teme, ali, znaš, jel postoje, znaš, kako ti recimo sad dođeš nekom klincu i kažeš zašto je frula cool i zašto je tako nekako cool da uzme taj instrument u ruke i da nauče nešto s tim?
na primjer. Pazi, frula je prvo u Irskoj, ona ti je ono entry level instrument, prvo što je zgodna da je, ono, staviš u džep. Kod njih se na muzičkom kao uči frula, jer ta irska muzika se vrlo, vrlo lako, znači prvo se savladava na fruli, kod njih svi znaju da sviraju frulu zapravo, to je prvi instrument koji naučiš, ovaj, a onda kao ako hoćeš da sviraš druge instrumente, onda kao... Idemo dalje. Ali ja, kroz frulu ti učiš muziku u stvari, znači, jer je vrlo lak instrument što se tiče prstiju, baš zato što ima ograničen broj nota, a može svašta s njima da se uradi. Ovaj, ali meni lično se sviđa što je to duvački instrument, što nekako nije samo ona instrument, nego ti dišeš, naš vazduh je gorivo i za ljudski život, a ujedno i za instrument. I za tu muziku koju proizvodiš, da. I taj neki spoj, jer nije instrument frula, instrument si ti ceo zajedno sa njom. I ako ti dišeš, onda i ona diše, znaš, i to mi je nekako mi je naj, ja umem, mislim, kažem, nisam sad neki gitarista, ali umem recimo da sviram i gitaru, ono, osnovne neke stvari i tako, jednostavno mi je, prosto mi je najlepši osjećaj da sviram frula, možda i zato što je najbolje znam, pa se vraća na ono što sam ti već rekao da... Čovjek voli ono što dobro zna da radi. Da, što si bolji u nečemu, to više voliš. I... Prešli smo 2 sata priče, a čak mislim da, jel imamo teme neke koje smo hteli da pričamo, a nismo prešli, ali mislim da smo svašta nešto ispričali, da nismo dosadni. Možda ako hoćeš ovu neku priču iz backstage-a ili nešto. Pomenuli smo backstage-a onako više u nekom teoretskom smislu, ali nismo konkretno pričali, sigurno je to bilo raznoraznih nekih forica i dogodovštinica koje su ti bile onako... Bilo mi je interesantno, na primer, pa ne, mislim, ima tu sad i raznih priča koje ne bi baš bile ni prikladne da se pričaju, naravno. Te su najzanimljivije. Ne zbog mene, nego zbog, znaš, sad kao raznih ljudi koji su tu uključeni. A zbog drugih aktera, da. dobro, poštojemo. Meni je interesantna stvar bila uvek, to sad nije klasičan backstage, ali jeste ono što prati sve, a to je kad... taj deo kad sam svirao sa Irish Duo-om i Orthodox Celtsima, pa kad se trudimo da se ne preklupe datumi i da ja zapravo budem na koncertu, na oba koncerta nekako. I sad desilo se, na primer, ne znam koja je to godina bila, Irish Duo svira u Nikšiću na Bedem Festu, a Orthodox Celtsi sutradan uveče u St. Gallenu u Švajcarskoj. I sad aj ti se uklopi i ništa, Orthodox Celtsi kreću kombijem večer ranije, ja sam to večer u Nikšiću, bukirala se karta avionska iz Podgorice za Cirih, to ima avion, let je nešto užasno rano i ja sad, znači, sviraš na Bedem Festu, ne znam kad smo završili, da se završi ceo protokol. Ti si došao u hotel, zaspao oko 2-3, ali mora da ustaneš u 5 da bi išao na aerodrom, jer je let nešto u 7. I ja recimo dolazi taksi po mene ispred hotela, vozi me na aerodrom i ti sad onako na aerodromu ideš, ulaziš u... kao tamo čekiraš se kao za avion, onda na skeneru vidi nekih 5 cevi sumnjivog kalibra. Vidiš, to mi je sad palo na pamet, ti nosiš breko oružje sa sobom. I daš onda i Crnogorac kao, jel ja došto ti ovo, znaš? I kao, mislim, da sad objašnjavaš, uvek je to i da na aerodromu je problem, da, znaš, neki ljudi kao ne zanima ih, a ovde, znaš, kao nije gužva bila, pa valjda on ima vremena da te upita, tako da sam i njemu čak mora da malo odsviram da on vidi. Da ti stvarno to sviraš, da nisi ponovo bez veze. Jel ti treba, prijavljaš Žnata Karnet frule? Da, ovo kad ide band, kad idemo grupno, stavljamo ih, ali ovde sam išao sam, pa onda je to kao ručni prtljak, lični, i pogotovo kad ideš avionom... Ne pitam te što nisu preskupi neki to sad instrumenti ili ovo ili ono, pa da, ali za svaki slučaj. I uglavnom, znači, sad ja odem tamo za, prođem kontrolu, dođem u Cirih, i sad opet, znaš, kao na pasoškoj kontroli u Cirihu, sad njemu je sumnjivo, ja sam Srbin sa srpskim pasošem koji dolazi iz Podgorice u Cirih, a karta u jednom pravcu.
Znaš, i ovaj, i neće čovjek u principu, mislim, vrlo je onako bio skeptičan da me pusti, da bi me na kraju pitao, ovaj, imaš ti para, dečko? Ja mu sve objasnim da sam svirao vamo, vamo, idem, reku, idem sutra, a de ti je bend? Pa reku, bend dolazi kombijem, nalazimo se u, u ono, St. Gallenu, sviramo koncert, ide, vraćam se sa njima, znaš, on kao, okej, okay, ali kao, kako tebi da, evo ti telefon od organizatora i sve, on kaže, vidim, ako ti nemaš para kod sebe, o, mislim, ja sva sreća uvek nosim pare, ali sad za Švajcarsku ti trebaju pare. O, igrom slučaja, ja imam honorar Irish Stewa koji sam poneo. Dobro da si ga dobio isto veče. Iz Bedem Festa. E sad, to ti stvarno vređa dostojanstvo kad ti u tom nekom redu na pasošoj kontroli vadiš novac iz džepa i njemu brojiš pare ovako na... na ovaj, i sad svašta bih mu ja tu rekao, jel, ali kapiram čekaj, da to nije... Čekaj, šta da su ti pare na računu? Šta sad treba da ideš da mu vadiš... Imao sam ja i kartice i pokazivo sam mu i to i kao on kaže, dobro, pustio me. Mislim, bile su meni, ja sam se kao fino obuko, ali kao dva dana nespavanja, naš crvene oči, otkud znam, mislim, šta je mislio. Ovaj, i tu neke cevke razume. Ovaj, ništa, uđem ja sad, a naravno kad sam ušao ovaj, u Švajcarsku, onda mi, ovi su sa festivala poslali kao Audi A8 po mene, otprilike, pošto nemaš drugi auto u Švajcarskoj. Ovaj, koji e da te pita ovaj, što da te pita da za pare ovaj, da, da te vidio. Koji će da me, da, ja sam ispričao tom, pošto je to valjda bio, ovaj, mislim, neko iz organizacije, ovaj čovjek se krstio kao, to je ono sramota, sramota za našu zemlju, ne spio kao to da rade, znaš i to. A kažem ti, nisam ja izgledao ništa, nego u njemu je valjda to bilo čudno. Ti baš kao, izgledaš ko fini, dečko. Njemu je, ne, njima je verovatno čudno kad ti imaš kartu u jednom pravcu, nemaš povratnu avionsku kartu, ja sam se ja vraćao kombijem. Ovaj, i ovaj, onda mu je to, pali mu se lampica, a pritom dolaziš iz zemlje odakle, znaš, ti dolaziš iz Crne Gore, živiš, ali da, srpski pasoš, znaš, može to da bude ovaj, elem, stignem ja na ovaj, kako se zove, koncertni taj prostor, to je bio neki festival gde se celog dana je neka manifestacija, radionice, zezanje i tako dalje, i pošaljem bendu poruku, ono, ovaj, rekao, ja sam stigao, sve okej, okay, kad ćete vi, ovaj, i odgovaraju mi oni iz kombija, super što si stigao, mi verovatno nećemo. I ja kao, šta se dešava? Ovaj, organizator me naravno pita, kao, upoznao sam se već tu, kao, sve dogovaramo, uveče je koncert, kao, imam vremena, ali kao, kad će da stigne ostatak benda, bla, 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 bla. Ovaj, to je bio onaj deo kad je bio nalet migranata nekoliko dana, kad su Švajcarci zatvorili granicu. Yeah. I sad ti imaš onog 10 km migranata i kombi Orthodox Celts. Znači, nema teorije. Nema teorije. I oni su u jednom trenutku skapirali u sred noći da treba da obiđu i da idu, ne znam, za obiđu Mađarsku ili na neki granični prelaz na koji će da ih puste. Ali mislim su, da se sećam te priče. Ali su izgubili prilično veliki, ono, prilično veliki broj sati i bukvalno je, znaš, javlja Lale, kaže, stižemo na koncert u 9, ako ne bude bilo problema na granicama i ako Dača bude teo da vozi kombi 180. I to se i desilo, znači, stvarno, ono, kombi je kao izdržao, sad kao ludilo, kao nekom, ono, brzinom neprimerenom za kombi, ovaj... Da bi se koncert, ja sam sad naravno ceo dan sa organizatorima, šta će da se desi, proveravaj, ne znam, ček listu, rajdere, nema veze, sve u svemu, znači pripremimo mi sve tu da se koncert desi, neće biti tonske probe, ali nema vremena i počinje se kad bend stigne. I bend dolazi, ono, potpisuju kombijem, u koncerte recimo treba početi u 9, oni kao pola 10 ispadaju kolubenice otprilike i ovi kao ajde popijemo. Jeste stigao Ale da buče košuljicu? Svi su, ne, bilo je kao, onda kombiju. Je bila jako dobra energija, ali su oni stigli, znaš, i to je onda, ona, to kad kao udri brigu na veselje, znaš, su oni skapirali da su stigli, da će koncert da se desi. I onda kao daj, kao da se popi jedno pivo, kao da se naštimo instrument i kao izlazimo i sviramo. I kao naravno fenomenalan koncert, jer eto, to je taj ono, backstage.
Ja mislim, dobro, tad si bio mlađi, jel bi sad ponovo prolazio sve te stvari u svojim godinama ili ne? Bilo je takvih priča i više, ma naravno, mislim, bilo je takvih priča, nego ova mi je onako bila posebno interesantna, jer je bila i za mene samoga i za njih s ove druge strane, znaš, kao potpuno, bilo je tako, jurio sam ja svakakve, to kad su kao blizu datumi neki, pa desilo se jednom da su Irish Stew i Orthodox Celt svirali isti dan, a nije bilo planirano. Aha. To je isto bila interesantna stvar, znači, bila je neka... Dobro da nije u isto vreme. Bila je tu, na istoj bini su se našli, a znači, priče turneje po Italiji. I sad, Orthodox Celti kao tu to su tri kao turne, mini turne, 3-4 koncerta. I sad, Irish Stew svira 3-4 koncerta i Orthodox Celts u istim gradovima, ali se rotiramo tako, zato što to je festival koji je kao nedelju dana i pa se rotiraju gradovi, tako, rotacija je takva da nismo isti dan u istom gradu. I dešava se da njima Ali to bi bilo zanimljivo, tu tek. Pa ne, ja sam tad kao okej, okay, ispalo je tako da neću svirati sa Orthodox Celtima, znači te koncerte sviram tu turneju sa Irish Stewom, šta da radim. Dešava se da se jedna stvar pomeri i ispostavi se da u Bolonji, u Italiji, gde je kao glavni taj venue bio, to je kao glavni grad festivalski, gde se to dešavalo, da oni pomere Orthodox Celte da upadnu na binu bukvalno sa Irish Stewom i ti imaš situaciju da, ne znam, Irish Stew svira od 11 do 12, a Orthodox Celte od 12 do 1 i kao ti sviraš oba to... koncerta i kao, eto. Uf, jesi preživao? Je, pa jesam, znači nisam pevao dva, znaš, ono, frulo mogu da, mislim, sup, znaš, odsvirao sam ono sa Irish Stewom, onda se kao presvuko, znaš, gola voda kao, neku rezervnu garderobu, drugu. Imam uniformu za Orthodoxe. Da, bukvalno stavio kapu i kao ajde. Znaš. Nisam ja onaj od malo pre. Da, ali je bukvalno bilo, to isto bilo interesantno, ili onako bila dobra i neka energija ono, na tom koncertu. I to je, mislim, prvi put da se desilo da zapravo Irish Stew i Orthodox Celt sviraju na istoj bini i da su oba benda ono, headlineri zapravo festivala, znaš. Mislim, to je jeste bio... A ti faca u oba, taj... kakav si, da. ti si izdominirao, da, čoveč. Da, da, da. To ti je bilo da, da. Ono... Da, da, i dupla kinta, što bi rekli i tonci, znaš. Dupla kinta! To je najvažnije, kao ne veze što sam ja bio faca, što sam svirao koncert za koncertom, jao bre, dečaci, stvarno. Ne, to obično, ne, to tonci kad rade. Slušaj, dao si mi hladno oružje, ja sad mogu da se borim ovde sa vama dvojicom. Bogi, puno ti hvala što si bio u ovoj mojoj maloj emisiji želim ti da što više muzike bude u tvojom životu, na raznorazne načine. Ali stvarno, to mi je onako, naravno i svih drugih ovih stvari, ali kad imaš dovoljno muzike u svom životu, nekako je sve bolje. Hvala ti puno. Znaš, nema veze kakva je, sad odluči sam kakva će da bude i da li će to... Hvala ti puno na pozivu i na lepim rečima. Ovo je bio Bojan Petrović, kako to sad ozbiljno zvuči, nekako ne znam, mislim, Boki. Ovo je bio Bojan Petrović iz grupe Irish Stew, vi ste na kanalu Belgrade Backstage Pass, ako ga niste zapratili, zapratite. I gledamo se i u nekom od narednih podcasta, a naravno u međuvremenu uvek možete da ogledate neku od prethodnih emisija, ima jako dobrih priča. Ćao!